Western nation. Čau, Zlatiću. Čau na to. Prođoše izbori. Prođoše izbori i prođoše razne teme i mi smo u prethodnoj emisiji onako navukli naše gledalce, rekli, hteli smo pričamo o organizovanju, a onda se ispostavilo da je toliko nekih stvari se desilo, da se vreme zgusnulo i da moramo više tim temama da posvetimo vremena. Pa smo rekli, nastavit ćemo u sledećoj epizodi i krenuti to da se bavimo organizovanjem. E sad, kao što je primetio jedan od naših drugara u ekipi, vreme se nastavilo da se zgušnjava. Jeste. I toliko se novih teme pojavilo da jednostavno nikad ne bi došli do teme organizovanja ukoliko bi se svima njima posvetili onoliko koliko to zaslužuju. Mislim, možemo da nabrojimo od rezolucije o Srebrenici preko smrti iranskog predsjednika Assangea koji je dobio još jednu mogućnost da se žali za isporučivanje svoje i tako dalje i tako dalje. Znači, toga ima toliko mnogo. Tako da smo se nas dvojica dogovorili na početku, odnosno pre početka emisije, da uzmemo dve, tri stvari koje mislimo su zaista bitne, da se vrlo malo o njima pozabavimo i da na kraju uradimo ono što smo obećavali ljudima u komentarima, a to je da se malo bavimo i organizovanjem, sa tim da naravno ponovit ćemo ono i od prethodne emisije, to je jako široka tema. Jest. I niti pretendujemo da je zaokružimo celu u ovoj emisiji, niti pretendujemo da imamo sve, o svemu sve da kažemo, nego da barem nekako otvorimo. Podelimo neke iskustva sa... Da podelimo neke iskustva i da otvorimo tu temu, pa ćemo joj se vraćati. Ja se nadam da će biti razloga da će levica rasti, da će biti razloga da se vraćamo toj temi i kasnije. I da u ovom nekom uvodnom delu skrenemo pažnju samo na one događaje koje nas negde uvode u temu. Na taj način smo ih probrali. E sad, nažalost, jedan od načina na koji ulazimo u tu temu aktivizma je slučaj o kome pričamo već evo nekoliko emisija za redom. Ecevit Piroglu, kurdski revolucionar koji je u Beogradu ilegalno zatvoren. Ukratko ću samo ponoviti, znači on je ovde bio pod zahtevom Turske da bude isporučen, dobijena je presuda da on ne sme da bude isporučen i on sada je već peti mesec u Srbiji ilegalno, bez ikakve sudske odluke, njega je policija na svoju ruku zatvorila, on je nakon prvih tri meseca ilegalnog zatvaranja krenuo u štrajk glađu. On sada je čovek prošao 115. dan štrajka glađu, ne znam tačno kada ćemo pustiti emisiju, ali znači ljudi mogu zamisliti, bit će verovatno već u 120. danu kada emisija bude puštena. Mi smo pokrenuli proces, bili u Strasburu, zato što je on držan u nečemu što oni zovu prihvatilište za strance, to je zapravo koncentracioni logor za migrante u Padinskoj skeli. On je, nakon što smo pokrenuli taj proces u Strasburu, da bude prebešten u bolnicu, jer tamo postoji lekar koji se jednom nedeljno pojavi i tako dalje. Država je, da bi izbjegla situaciju u kojoj bi je Strasbur naredio da to mora da uradi, ga prebacila u bolnicu i to u bolnicu u Pančevu, što dodatno onda otežava i dolazak advokata do njega i nas koji mu donosimo vodu i stvari koje su potrebne, lekove, vitamine i ostale stvari koje on sme da konzumira u tom svom štrajku. I on je trenutno u bolnici u Pančevu, u opštoj bolnici, tamo su lekari generalno pristojni, odnose se prema njemu korektno, ali policija nastavlja da se ponaša na izuzetno bezobrazan način, sad već ne samo na strukturalnom nivou, već imamo situaciju da su policajci koji ga čuvaju pokušali da mu iznude neki novac.
bez toga da je to sad naredba, to je sprečeno reakcijom njihovih nadređenih, mm-hmm. ali znači mi imamo takvu situaciju, znači mi imamo neka dva pandura prašinara koji sede tamo ispred i koji su u fazonu, e pa vidi ovome dolaze stranci, on bi mogao da ima neke pare, da. Daj mi njemu da kažemo da ćemo sad da mu uzmemo mobilni telefon na koji on ima prava i na kome ima mm-hmm. WhatsApp i ne znam različite mm-hmm. aplikacije za komunikaciju jeftinu sa porodicom, sa advokatima i da mu kažemo sad ćemo mi tebi damo drugi ovaj telefon, pa ti nama daj pare pa ćemo da ti vratimo, znači eto, to je situacija i onda nažalost kad čovjek vidi to onda shvati da je možda i njegova sama situacija pre rezultat potpunog ošljarenja. Znači to nije čak, aha. to je ono što je zapravo najgore u celoj stvari. Znači nije stvar u tome da ti imaš vrlo konkretnu zlu nameru ovih ili onih, nego oni ne znaju šta da rade jer Turska pritiska, dobijena je presuda srpskog suda, znači morali bi da prekrše sopstvene zakone banalno i otvoreno ovaj, i sada tog čoveka jednostavno se, njegov status se ošljari se, ne gleda se, pušta se da se stvari idu pod tepihom, pravi se lud na situaciju i to je onako jedna velika tragedija. Ja sam ga video kad sam pokušao da mu donesem tu vodu pre neki dan, on naravno izgleda potpuno tragično, to je kažem 150. dan štrajka glađu, on trenutno ima 46 kila. Ponovo u kontekstu štrajkova glađu kod nas, da, Tome Nikolića, da. Marinike Tepić i tako dalje, vidimo šta zapravo štrajk glađu znači i kako on izgleda. Ovaj, i mislim, meni je zapravo bitno da nastavimo da informišemo javnost. Mi ne možemo sad nas dvojice ništa da uradimo tu, verovatno ni neka vrsta lokalnog pritiska ne može tu nešto mnogo da uradi, ali je bitna stvar da ljudi znaju šta se dešava i sa kim imamo i sa kakvim sistemom imamo posla i kako Osmanlije još uvek vladaju Srbijom posle mnogo godina od TZV oslobođenja. Naši politički ljudi bez kičme i bez bilo kakvog dostojanstva puštaju da zlikovci i kriminalci iz Republike Turske maltretiraju slobodnog čoveka koji je po zakonima Republike Srbije slobodan čovek i koga bi trebali da puste da ode. Oni nemaju dovoljno kičme i da kažu, e, ajde zdravo, čovek je po našim zakonima oslobođen, puštamo ga. Ili čak i nešto drugo bi bilo dokaz kičme, da kažemo, e pa nećemo, mi hoćemo ga držimo ilegalno ovde, mm-hmm. ne nego će oni da se drže, da izbjegavaju, da se ponašaju kao, da se ponašaju zapravo kao narkomani koji su se zadužili na 100 strana, pa samo dok im ne prođe taj jedan dan da uzmu ovde, pa sledeće da reše i tako da, znači katastrofa jedna ovaj, u kojoj živimo. Tako da, eto, to je... To si dobro izdvojio, ono, bit će nam važno i za ovaj razgovor kasnije to... ta dimenzija prirode sistema koja treba da se... Znači, ta kombinacija slugeranstva prema jačima i tog potpunog ošljarenja neke situacije koje se na kraju... Ali to, mislim, kao što si sam dobro opisao, to što je nešto šljarenje, to ne znači da je bezazleno. To zapravo ima strašne... Posljedice, da, apsolutno. Užasne. Apsolutno. Užasne posljedice. Nije time nešto blaže što rade na taj način na koji rade. Ali i da, isto za našu današnju temu, važnost javnog pritiska, znači kako god izgledalo u kojoj god situaciji, uvek je važno da se stvar drži u javnosti. Mislim da isto to, ono, ajde kažemo, jedna od tema o kojoj može da se govori na bazi Edževitove situacije, to je da kombinacija između javne borbe i onih delova organizovanja koji po prirodi naravno ne mogu biti javni, čisto zato što ne telegrafišeš suprotne strane šta ćeš da radiš, i da, ono, to je takođe jedna, ono, distinkcija oko koje, ono, koje sa posebnom pažnjom treba nacrtati, znači, ono, koje su granice i čime ljudi treba strateški da se bavi, da se pripremaju za to. E sad, druga tema koja nas nekako uvodi u ovaj današnji razgovor su naravno izbori. Lokalni. Lokalni, jes, tako je. Ajde, za početak da konstatujemo da čini mi se da da se dešava i desilo se nešto o čemu smo mi dosta razgovarali protekle godinu dana u kritici onog pristupa opozicije koji je počeo nakon masakra u školi
Ribnikar, šta se desilo na beogradskim izborima? Najveći deo glasova nekadašnje koalicije Srbija protiv nasilja je apsorbovao jedan potpuno novi igrač na političkoj sceni, Savo Manojlović, ova grupacija Kreni promeni, koja je sama dobila više glasova nego ostaci Srbija protiv nasilja zajedno. Jedna od stvari koje, čini mi se, tu treba da konstatujem, kao šta mislim da nam taj rezultat govori. Nekoliko puta smo upozoravali ovih proteklih godinu dana da kogod misli u ovoj zemlji da dođe na vlast, pa i u Beogradu, a i na republičkom nivou, to neće da moći da uradi ako ne napravi dovoljnu distancu, odnosno čak ne ni distancu, nego zapravo kritiku stare opozicije, Demokratske stranke, Dragana Đilasa i svega što to podrazumava i svega što jedan i dalje ogroman deo naše javnosti asocira na privatizacionu pljačku društvene svojine. Dok se, to je nešto što je, pričali smo već, ne dajemo Beograd, odnosno, ajde da kažemo, cela ta zelena generacija u našoj politici je imala priliku da uradi i nije uradila. Da podsjetim ponovo, bio je za mene nekako taj trenutak neke vododelnice oko toga sa kim i na koji način na našoj političkoj sceni ima smisla sarađivati. To je bio onaj veliki skup ekološki ispred tamo doma sindikata Narodne skupštine na ovom trgu, na kojem su ekološki aktivisti, borci Stare planine, protiv litijuma i tako dalje, znači različiti borci i aktivisti za životnu sredinu, organizovali taj skup na kojem su nekako prihvatili zelene političare kao svoje. I to je ono što je nekako bilo najupadljivije na tom protestu, znači Ne dajmo Beograd i sve ostale koje izlaze na izbore, kao svoje političko krilo, tako su ih inaugurisali. Tu pred narodom i rekli su ovo nisu političari nego naši saborci i to su naši ljudi u budućem parlamentu i tu se desilo to kao veliko stapanje između aktivizma za životnu sredinu i ovih partija koje pretenduju na zeleno. I jedan detalj koji je nekako, čini mi se, prebrzo promakao, a to je da je jedan od govornika bio profesor sa Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, koji je u svom govoru kritikovao privatizaciju Zorana Đinđića i nakon toga su se izređali organizatori skupa i svi koji su bili umešani u taj skup, izvinjavajući se Demokratskoj stranci i ograđujući se od čoveka koji je to rekao. Nakon toga, ja kažem, to je jedan simboličan događaj nakon koga se to samo nastavilo. Znači, nastavilo je da se pravi ta koalicija nove i stare opozicije, za koje samom tom činjenicom bilo potpuno jasno, znači ti imaš jedan deo javnosti koji kad te vidi da stojiš sa onima koji su mu uništili život, ti si gotov, ti si završio priču. Ako ti hoćeš da pobiješ taj deo javnosti, ok, znači, ali da ga preskočiš ne možeš, jer prosto nećeš nikad dobiti. Nije to mali deo javnosti, da se razumemo, to je, kao što znamo, većina su tradicioni gubitnici. Tako je, to ne možeš da preskočiš ako ono sve i kad bih hteo. I ono kao tom činjenicom moraš da se baviš ili nećeš dobiti izbore. Sada ova nova generacija, koja je najviše oličena u pokretu, u organizaciji Kreni promeni, u Manojloviću kao njenom lideru, u ovom trenutku deluje kao neko ko bi sa SNS-om recimo mogao da razgovara na ovaj način. Da kaže, vi ste lopovi. I onda mu SNS kaže, a šećerane za 3 evra? A kaže, ništa, ja imam s tim. Što ti čovječe samo pričaš o tom, to ide priča tamo s Đilasom, što su vaše neke stvari. Mi smo neka nova generacija koja se bavi savremenim pitanjima, ovo što vi kradete danas, i ne pričaj mi, molim to, šećeranama sa 3 evra, ja s tim ljudima nemam ništa, nisam se o kafu s njima nikada popijem, i kao, nosi se, razumeš. To je prilika koju Ne dajmo Beograd potpuno
izgubio, da imao razumemo, je i izgubio je. A Sava je to iskoristio pred same izbore, je napravio, što, da li je tačno ili nije, vrlo moguće da je tačno, on je pred same izbore udario na Đilasa, posebno zbog toga što je lista na Vrčaru oborena, i tu se onda optužio je Đilasa, odnosno da je advokat koji je vezan za Đilasa učestvovao u obaranju. E sad, da li je to tačno ili nije, potpuno je irelevantno, jer ako bi neko bio politički mudar i hteo nešto da uradi, on treba da udari po Đilasu i da sebe profiliše kao anti-Đilasa da bi imao neku vrstu mnogo šireg dometa, što se i pokazalo da ova ima na taj način. Mislim da je da se ovim, okay, vidjet ćemo naravno kako će se razvija situacija, postoje različite lokalne grupe koje naprimjer također treba pratiti i ove nove opozicione grupe i u Čačku i u Nišu, koje su dobacile skoro do skoro do pobede, praktično mnogo više nego u Beogradu. A koje su sličan... Mislim, ja ne znam dok su... ćemo vidjeti, mi da vas oslobađamo više stvari. Da. Pa već ste nas jednom oslobađali, Jednom? Više puta, da. Jedan ostanak, drugi ostanak, Kužička republika. Jeste. Od 5. oktobra, pa mislim stvarno. Jeste. A sličan je model tih lokalnih pokreta Savinom. Jeste. Sličan je, ima tu neku svežinu, bavljenje aktuelnim pitanjima i tu neku poziciju da ne može da im se prilepi bilo što, ona hipoteka Demokratske stranke koju su ovi zeleni jednostavno prigrlili, jednostavno bukvalno se primili na sebe, rekli da, mi smo sledeća generacija ovoga. Ali također ima istu, još jedan element zajednički, taj lokalni ovde, a to je potpuno praznina ideološka. Dakle, to je... To je zapravo... Sad prelazimo na probleme. To je tačno, dakle, oni da ne može da im se nakači da su sa Đilasom, ili barem ovi glume da su protiv Đilasa i tako dalje, ali se onda uđe u priču, a šta su oni? Tako je. I oni kažu... Ovo su bile dobre vesti, sad da vidimo čemu. Da vidimo šta je zapravo... Ali, stvarno sam hteo da zaista konstatujemo da odlazak... dosovaca na đubrište istorije jeste dobra vest. Da se pročisti politička debata u Srbiji od tih problema i da možemo stvarno više da skinemo to sa vrata i da razgovaramo, kažem, ako nastave u tom pravcu. E sad, prelazimo na ona malo neprijatnija pitanja, to je šta je to zapravo i način na koji nas to vezuje za sadašnju temu. Kreni promeni je, i mislim da je za organizovanje na levici važno da analiziramo koji je to tip organizacije i koji je to tip organizovanja. To je jedna recepcija otporaške škole zapravo, ili pa onda i regime change škole, Black Lives Matter škole, znači svega toga gde se organizovanje posmatra kao tehničko pitanje samo za sebe, potpuno otuđeno od svojih ciljeva. Postoji organizovanje kao takvo. Ono se uči po nekakvim seminarima, ti učiš tu neku vrstu veštine, kao da je vojna veština u pitanju, i onda to primenjuješ bez obzira na to šta ti je cilj. To samo po sebi, kad prođeš kroz taj proces, to samo po sebi nosi jednu depolitizaciju koju čak i ne primetiš. Zato što taj način razmišljanja... Odnosno politizaciju u jednom vrlo nezgodnom pravcu. Da. Dakle, ne toliko depolitizaciju koliko... Upravo si, pogrešnu politizaciju. Da, upravo si, pogrešno sam se izrazio. To je apsolutno tačno. Zato što... taj način razmišljanja te onda tera na razmišljanje o društvenim problemima kao da su sva velika pitanja rešena, ne dovodi se sistem u pitanje, nego se baviš problemima korupcije, problemima životne sredine na način, ajde, organizujemo se, komšije, da rešimo ta pitanja, kao da su sva velika pitanja već odgovorena. Yes. I to je nešto, to je šta ta škola koja je, kažem, dovela DOS na vlast, dovela Rainbow koaliciju na vlast u Americi 2008. godine, koja je, kako je to, kažem, ne depolitizovala nešto što je bilo dominantno levo organizovanje, nego ga skrenula u jednom pravcu da ne razmišljamo o ciljevima, nego da se organizovanjem bavimo na tom vojno-tehničko-strateškom nekom nivou, nekakve velike veštine, koja kad se primeni ta veština i ta ekspertiza, problemi se rešavaju i onda ciljevi su tamo negde, ciljevi postaju ne sekundarni, nego bukvalno kao nešto što je nebitno. To je škola mišljenja iz koje očigledno dolazi kreni promeni, to kao, mislim, postoje ljudi godinama, kao vidimo šta rade,
i čitav ta i način organizovanja preko preko peticija, preko onako, kako kažemo, peticija opšte prakse. Da, da. Otporaški zapravo model, ja mislim da si to vrlo dobro primijetio, dakle tu ima taj mehanizam otpora je zapravo ono što se tu koristi i ti onda taj mehanizam i tu praksu možeš da napuniš svojim sadržajem. Jeste. Šta je onda sadržaj kojim Sava i ekipa pune? Tu onda taj sadržaj može da se, kako bih rekao, namiguje i levo i desno, jer ne postoji ideološki nivo i to je onda zapravo najopasnije, zato što je to određeni liberalizam koji će namignuti i ono što smo pričali u prošloj epizodi i TZV prestolonaslednicima, a mislim, kako bih rekao, i tim, a i sa druge strane, znači nekim ljudima koji bi mogli sebe da prepoznaju i onda se dovede u pitanje, čekajte, cela ova priča kako je Vučić, catch-all i tako dalje, zapravo nije li to modus operandi cele te ekipe? I nije li to modus operandi parlamentarnog sistema en general? Šta sad to znači? Da li je moguća bilo kakva, to je možda i pitanje, kako bih rekao, o ovome što smo reči oko organizovanja. Da li parlamentarni sistem uopšte, da ne ulazimo sad istorijski ili dogmatski u to pitanje, da li on uopšte omogućava bilo kakvo ideološko, usto levičarsko organizovanje, ili te on vrlo jasno stavlja u okvire koji su liberalni, pa ti sad tu možeš da budeš ovaj pol liberalni ili onaj pol liberalne politike, ali to je to, sve ostalo zapravo nije dovodivo u pitanje. Hoćemo sad? Ja sam to sad kao primetio, ali... Jeste pitanje, apsolutno. Ali, da, samo da, jel... zaokružimo prethodni deo i ovo jesu pitanja koje ostaju za drugi deo emisije, ali da zaokružimo ovaj prethodni deo zato što imali smo još jedan značajan događaj, kažem, ne možemo sve da ih poređamo, ali značajan u kontekstu razgovora o organizovanju. To je da je organizacija Krokodil izašla u javnost sa apelom, pretnjom da će pokrenuti postupke protiv, kako su oni opisali, grupa sa radikalne desnice i radikalne levice, ako dobro pamtim rečnik, koje grafitiraju po njihovim prostorima, kojih na taj način ugrožavaju, prete im, dovode njihovu bezbednost u pitanje i da će za to traže zaštitu od države. Ja moram, zaista sedim ono, krajnje ličnom porukom Vladimiru Arsenijeviću sada da izađem, zato što pre 21 godinu ja sam bio deo organizacije jednog događaja koji je bio, koji bi najbolje bilo opisati kao veoma radikalan govor u kome je učestvovao i Vladimir Arsenijević. Dakle, to je bila izložba Krvi med organizovana u Čačku. Ja sam bio lokalni organizator, saradnik Reksa koji je bio organizator na nacionalnom nivou. To je izložba fotografija iz ratova 90-ih, koje su fotografije takođe veoma, naravno one same po sebi su ono jedan veoma abrazivan i konfrontativan govor o određenim pitanjima. To nije to izložba koja je neki fini umetnički malograđanski događaj. To što je to izložba fotografija, to ono može da navede na krivi trag, to su fotografije. Možemo i da prikažemo neke od fotografija, možemo, da bi ljudi znali čemu reč. Neke od tih fotografija su, neke od najpoznatijih fotografija iz ratova, uključujući onu sa Arkanom koji drži tigrića, iza njega su maskirani vojnici, uključujući fotografije iz Bijeljine i onu u kojem pripadnik Tigrova šutira leš žene. Odnosno zamahnuje nogom da šutne oleš. Kako se zove, on je poznat i postaje radio kao DJ. Da, posle, da to sam posle nešto čuo. Da, on je bio leš, neki beogradski DJ. Da. I kažem, neke od najpoznatijih fotografija iz tog rata, koje nisu onakva slika Srbije i srpske strane rata kao što kakva bismo voleli da bude, i onda je naravno veoma, kažem, to je bio
poziv na vrlo radikalan razgovor o nekoj temi što se valjda radi od kad je sveta i veka. Znači, kad hoćeš da skreneš pažnju na neko pitanje, naravno da ću da se derem. Neću sigurno da šapućem, jer neću nikad skrenuti pažnju. To je deo ljudske komunikacije, tako ljudi od uvek se... I ako mislim da nešto zaslužuje pažnju, onda ću na taj način i da ga iznesem u javnost. Tako da, to je bio taj... Naravno, sa sve raznim ono kontroverznim dimenzijama tog događaja, koji je bio između ostalog i kontroverznu karijeru samog fotografa, mnogo više povezanog sa raznim bezbednostnim službama nego što bi to sebi dozvolio neko ko se definiše kao fotonovinar. Da. I sad, prosto sve je to bio deo toga što je trebalo bude razgovor. Ta izložba se završila tako što sam ja dobio batine kao lokalni organizator, a onda je Dom kulture incident iskoristio kao povod da zatvori izložbu. Nisu mogli da je ne dozvole, ali kad se desila tuča, onda je iskorišteno kao povod i Dom kulture zapravo zatvorio ovaj izložbu. Mi smo ju uprkos ono batinama otvorili i Vladimir Senijević je sedeo pored mene. Šta sad on pokušava da nam kaže preko toga što štiti krokodil od radikalnog govora? Od toga što neki ljudi na jedan konfrontativan, veoma abrazivan način iznose nekakve pozicije, nikog pipnuli nisu. Znači, i sada oni treba krivično da se gone i sada krokodil traži zaštitu od policije. Da. Protiv ljudi koji... Najavljuje krivične prijave protiv tako ljudi. Tako je, protiv da. Ljudi koji... Da, od policije, od tužilaštva, od države, traži zaštitu protiv ljudi koji iznose grube i neprijatne stavove o njemu. Čak ni licemerje ovde nije ono što je toliko važno. Ljudi koji, kako kažem, znaju veoma radikalno da govore kada govore protiv ljudima koji se njima ne sviđaju. Da odjednom počnu da traže, i to, ne, ja kažem, na ovoj izložbi sam sedeo pored tog čoveka i ono, govorili smo, kažem, na jedan izrazito grub način, koji je isprovocirao nasilje i to je ono što je linija. Ili možda, ne znam, Arsenijević misli da je trebalo, možda je promenio mišljenje, možda misli da je trebalo da dobijem batine, i da je radikalan govor ono nešto što se negde izjednačava sa nasiljem emotivnim i fizičkim i zaslužuje takvu reakciju. Ali ono što je, kažem, da je ovde u pitanju samo puko licemere, ne bi su mi o ovome razgovarali. Ono što jeste problem jeste da kad kreneš da pričaš da je govor nasilje i da je govor ugrožavanje bezbednosti, svako zamagljivanje granice između nasilja i govora ide u korist nasilja. Apsolutno. Ta granica se pomera na štetu govora, nikad se ne pomera na štetu nasilja. Absolutno. To je ono jedno za svakda istorijsko pravilo i to je ona šteta koja se ovde pričinjava i ono čemu mislim da zaista, što u javnosti zaista treba da se otvori pitanje kao, ajde da kažem, čak i da ne razgovaramo o licemerju. Znači da, čak da. I da se krokodil juče rodio sa ovim zahtevom i da nema istoriju svog radikalnog govora o različitim pitanjima. Znači, šta radite, ljudi? Ja mislim da je tu zapravo jako bitan kontekst krokodila i da mi vidimo sad šta se dešava. Jedan je nivo njihovog kulturnog delovanja i tako dalje. Dakle, Vladimir Arsenijević je sa onim Dejanom Ilićem iz Rendea, iz Peščanika, dakle, jedan od bitnijih ratnih huškača sa liberalne scene. Znači, U vezi Ukrajine. Znači, ja sam njega gledao na N1 kako se vratio iz Harkova i nije pomenuo, znači on je višao tamo da nosi neku pomoć, što je legitimno nositi pomoć ljudima koji su naravno. U ratu, naravno. To je skroz legitimno. Znači, u situaciji gde je on kao pisac ide tamo, on ima krokodil kao jedno književno grupisanje, ajde tako da kažemo, gde on se vraća iz Harkova baš u periodu kada Harkov i cela Ukrajina odlučuje da skine imena svih ruskih pisaca sa imenom ulica. Znači, ti se ne osvrneš na činjenicu da se vrši jedan, znači, rasistički odnos prema ruskoj kulturi, koji nema nikakve veze sa, gde se izbacuju knjige, to je nešto slično onom libricidu koji se dešava u Hrvatskoj sa kigama na ćirilici i tako dalje. Znači, ti sada ignorišeš to i baviš se zahtevima da Srbija uđe u rat time što bi uvela sankcije Rusiji. I, znači, mi imamo jednog ratnog huškača, dakle, ti ljudi su ratni huškači, to je ta grupacija koja to radi. I sad, šta je zapravo njima problem? Desničari dolaze tamo, grafitiraju im nešto, verovatno iz perspektive neke proruske ili nečeg tako, ja zaista nisam sad pratio šta rade desničari,
Ali ono što sam primetio je sledeća stvar. Krokodil je organizovao prekrečavanje grafita koji su govor mržnje. Da. E sad, prvo ovo što si ti pričao o pitanju govora, i to je de facto pitanje slobode govora, dakle, šta zapravo znači govor mržnje, zašto je problem da mrziš nešto što je loše, dakle, to po sebi nije problem, da. Ali šta su oni, dakle, to se, ja sam pratio priloge na televiziji, šta su oni krečili? Oni su možda krečili neke, sad ne znam, rasističke, antimigrantske, stvarno nisam sad siguran, ali sam primetio da su prekrečili nekoliko grafita koji su bili protiv kapitalizma i protiv izvršitelja. Levičarskih grafita. Da, da, da. Kao govore mržnje. Da. Dakle, ti kao u ime govora, borbe protiv govora mržnje braniš džubrad izvršiteljska koji izbacuju ljude na ulice da bi nekim smradovima prodali stanove njihove za male pare. Da. I ti se onda pitaš, jer to je ono što je stvar. Oni su sada krenuli sa tom tužbom, to su najavili u medijima, kukali nam po N1 i tako dalje, ali ako se prate njihove društvene mreže, oni su onako na najpatetičniji način pitali šta smo mi vama uradili, pitamo sada radikalnu levicu, znači, ej, evo radikalna levica vam kaže, ja nemam nikakve veze sa tim grafitiranjem i tako dalje, ali odmah ću da vam kažem šta ste uradili. Išli ste i krečili grafite protiv kapitalizma, išli ste i krečili grafite protiv izvršitelja i to predstavljali kao govor mržnje. Svaki put kada se budete na taj način stavljali u službu najcrnjih elemenata sistema. Znači, na najgori način vi ste stali iza ovog smrdljivog sistema koji ubija ljude širom sveta i kod nas dovodi do bede i ubija na različite načine, bit ćete na meti radikalne levice. Zato što ste branik ovog sistema i to sve pod plaštom kulture. A to nije nikakva kultura, to je kultura ratovanja, vi ste vaši ratni huškači i to je problem. I, dakle, kako bih rekao, ti radikalno levi grafiti koji su pisani, koliko sam ja shvatio, preko puta njihovog, to čak nije ni na njihovoj imovini, nisam, ne znam detalje, ali koliko sam ja vidio na snimcima, to je nešto preko puta gde oni inače slikaju neke ratohuškačke, nacionalističke sa ukrajinskim zastavama i tako dalje. Možda grešim, nisam sada siguran. Nisam siguran, ali sam vidio, znači, te neke grafite, znači, šta god da je, u pitanju su grafiti. Znači, i ti ćeš sada, znači, oni su onda kačili, kažem, patetično kukanje, kao zašto smo mi vama krivi, a ti radikalno levi grafiti koje sam ja video su vrlo jasno govori, pokazivali. Vi ste, rađeno je u smislu početnih slova krokodil, pa je onda, ne znam, kapitalisti, ratni huškači, NATO ljudi, tako da, to su sve tačne stvari, ideološke odrednice krokodila i treba da nekako dovedemo, mislim, kako bih rekao, mi živimo u, ima mali broj pisaca, kod nas knjiženost, kod nas je, kako bih rekao, nije neka dominantna stvar i tako dalje, i onda u određenim intelektualnim krugovima Vlajsa ima neku svoju poziciju, dobio Ninovu nagradu za U potalodbilju i tako dalje i tako dalje. I to se onda na neki način sve vreme koristi kao štit takve teme. Druga je sad tema kakva je to knjiženost, da li to zaista vredi ili je to sad ono napumpanja mitologija opoziciona. Ne bih ulazio u to jer nije nam emisija književno-teoretska, nego je politička. Ali hoću da se primeni taj mehanizam, da se primeti mehanizam da ti imaš kao eto jedan predstavlja se kao progresivan i otvoreni pristup, krokodil, ceo taj skup i tako dalje, događaji koje on organizuju se na neki način otvoreni, vode nas na neki način u nešto lepše, što se koristi kao jedan štit da iza toga se gura najcrnja reakcionarna imperialistička politika. I, a onda se glumi žrtva. I kaže, zašto mi sada jadni, evo, neki grozni ljudi došli da nas muče? A mi vaspitani. Nisam, dobro je što si otišao na tu stvar, potpuno sam saglasan sa porukom, sa tom radikalno levom porukom, kako su joj pisali, ako, isto kao, nit znam ko je grafitirao, nit mi iskreno interesuje, ali, kao, mogu je bukvalno biti bilo ko, kao, mislim, stvarno, relevantno skroz. Ali, suština je o tome, čak i da se ne slažem sa tom porukom, čak i da je potpuno pogrešna, na kraju ono, po stoti put vidimo ko su čoveče liberali. To su ljudi koji drugima znaju svašta da kažu, a kad na to u diskusiji dobiju primereni odgovor, krenu da kukaju da su žrtve. No. Tako da, kao stalno vodiš nešto što je radikalni dijalog i misliš da imaš pravo na to,
zato što si, ne znam, nekakva izolovana, ugrožena... Bogom dan si ili... grupacija ili to. A bog, zapravo u zagradi, zato što iza tebe stoje najkrupniji imperijalisti. Jeste. Jer to je ono što ne kažu. Se svede na to. To je ono što oni ne kažu. Oni misle da su bogom dani zato što stoje, zato što govore u ime imperijalista. I to je možda bitno političko pitanje. Jako često ljudi kažu, pa dobro, koga boli dupe za krokodil, oni su mali, oni nemaju podršku u narodu. Jeste, ali nije pitanje da li, to je isto bilo, ne znam, sa LDP-om, Čede Jovanović imaš 10%, to je relativno malo i tako dalje. Imao je i Ljotić 1%. Na izborima u Kraljevini. Nije poenta njih, ne treba njih imati na zubu zato što oni imaju, što oni predstavljaju neku veliku grupaciju u narodu, nego zato što su oni glasnogovornici dominantnih imperijalista i oni, kad se raspravljaš sa njima, kada se boriš protiv njih, ti se ne boriš protiv krokodila ili Čede Jovanovića ili Ljotića, nego se boriš protiv NATO-a, Hitlera ili već koje stoji iza te ekipe. I to je ono što ljudi jako često ne mogu da procesuiraju političko, im je problematično, misli se da se baviš nekim marginalcima, jesu to marginalci, ali to ti marginalci govore u ime najvećih imperialističkih zločinaca na svetu i sa njihovom infrastrukturnom podrškom. I to onda više nije raspravljanje sa marginalcima, nego sa krakom najvećih imperialističkih zločinaca. I to je nešto potpuno drugo. Tako da... Pazi, isto pomenuo si malo pre LDP, znači isto toga da se setimo da to, mislim, upravo to što si rekao, nije dovoljno sad ono da se vratiš unazad, pogledaš na Wikipediji koliko su imali procenata na izborima, pa po tome odluči. Snaga tog to LDP slash Peščanik zajednice je bila u tom permanentnom guranju, znači grupi za pritisak da se politika gura što više udesno u tom periodu, odnosno što ekstremnije u pravcu neoliberalnih. Znači, to je ekstremna desna, to je kao, recimo, ona funkcija za koju stalno govorimo da je Srpska radikalna stranka imala za vreme Miloševićeve vlasti. Na sličan način, ova grupacija to permanentno galam i gura politiku udesno i dosta od različitih klišeja koji su i dan danas živi, kojima se opisuje tadašnje vreme, su, ono, iznenadio bi se koliko su zapravo poreklom iz to LDP Peščanik zajednice, iako ljudi kažu, ma ne, kao to nema nikakvog dometa. No. Kada je krenuo, na primjer, to, sećaš se onog velikog to, kao besa zbog pobjede Koštunice na izborima i to kao ogorčenja liberala i onda to guranja, između ostalog i zato što je privatizacija bila usporena i neke tu stvari dovedene u pitanje, da je onaj kliše o Koštunicinoj neobaveštenosti, uglavnom dolazi iz tog sveta, koji je ovaj smotani neobavešteni, koji se proširio uzduži popreku pojavnosti i to ti ono, i dan danas neki način na koji ljudi percipiraju tu konkretnu vladu, da je to bila neka smotana vlada koja je bolje što smo se oslobodili, jer tamo sedeo neki neobavešteni čovek koji nije znao koja je leva, koja je desna noga. Da. A recimo, ja se sećam baš, ako se sećaš, u jednom trenutku je postojala koalicija Čedina, zvala se Preokret, i činili su je Žarko Korać, tvoj bivši Vuk Drašković, Vuk Drašković, zbog koga je Žarko Korać raskinuo bio sa Vesom Pešić svoje vremeno. Dakle, znači Vuk Drašković, Žarko Korać, Čeda Jovanović, još nekih par likova i ASNS sindikat, koji je svojevremeno bio Milovanović, Đinđićev prvi ministar rada, to je njegov sindikat koji je on ocepio IHH od nezavisnosti i tako dalje, kao metalce 90-ih i to. Koji je i napravio u to vreme laborističku partiju, zvalamo se partija u Srbiji, laboristička partija Srbije. I ja se sećam protest Koštunicina vlada i mi kao anarcho-sindikalisti smo išli naravno na sve ono radničke proteste da pokušamo da vršimo neku radikalizaciju protesta, da malo povežemo se dodatno sa ljudima i tako dalje, i dođemo na protest ASNS-a ispred Koštunicine, ispred zgrade vlade, dakle, i taman da krenemo da delimo letke, tek vođa protesta, znači birokrata ASNS-a, sindikata, dakle, to je sindikat, Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata, kreće da izbacuje slogane koje onda njegova masa prihvata, a to je Bando crvena. Ajde. Vojislavu Koštunici. Znači, oni su, dakle, toliko desno da je njima Vojislav Koštunica crvena banda.
Da, e, znači, o tome govorimo, jer ljudi često padu na ono culture nivo, pa Koštunica je pravoslavni frik, ludak i zaista ima ono degenerike neke fašističke u ovom DSS-u novom i tako dalje, i čovjek sad to pomisli, nema desnije od toga, zato što danas u parlamentu nemaš desnije od toga. Da. Ali, znači, u tom trenutku si ti imao stranku, grupaciju koja je sa Čedom Jovanovićem čini, i Vukom Draškovićem činila, znači, preokret, ili preporod, ne mogu se setiti, preokret, dakle, koja je smatrala da je potrebno Koštunici vikati bando crvena. Mm. I onda zapravo shvatiš u kakvom svetu živiš i šta je njihova, ono, koliko je to desno u odnosu na sve ostalo. Dakle, potpuno jedna kriminalna situacija. No dobro, to su sad, znači, da, to krokodil. Dobro dođe, da, za, ali, kao kontekst za ovo. Da. Za kontekst, i ja bih samo pre nego što krenemo sad konkretno na pitanje organizovanja i tako dalje, jednu stvar koja nije stvar za diskusiju preteranu, ali mislim da je jako bitno da naša emisija, pošto ima neki, ajde da kažemo, hronološki karakter, pa neke stvari volimo da sačuvamo, da to nekad kasnije može i da se čovjek seti nečega što je zaboravio. Mi smo na početku nabrojali par stvari. Jedna stvar koja je meni onako ušla u glavu i ne mogu da izbacim i dalje iz glave, znači, pored svih ovih stvari koje smo nabrojali, rat u Gazi koji se nastavio, potpuno fašističko ponašanje države Izrael i tako dalje, i ja bih da pustimo, ako se ti slažeš, dok traje ova naših par rečenica na tu temu, snimak čoveka koji diže dete iz ruševina koje nema glavu. Da. Kome je, su izraelske bombe odvukle glavu, uništile telo i ubile ga i skinule mu glavu. I ja mislim da je to jedan onako jako, jako rečit, vrlo rečita slika koja prikazuje gdje se trenutno nalazimo kao globalna civilizacija. Pre neki dan je, ili možda čak danas, ili juče, prekjuče, je Amerika odlučila da uvede, odnosno predstavnički dom da uvede sankcije službenicima suda u Hagu zbog proganjanja navodnog Netanjahua. Netanjahu je pozvan od strane obe partije da se obrati američkom kongresu. Znači, najveća i najbrutalnija sila na svetu trenutno, znači, brani tog čoveka koji deci odnosi glave, a pritom u njihovim medijima, koji su onako krpe neke, se i dalje vrti priča o tome kako je Hamas odsecao glave nekim ljudima. Bez jedne jedine ikada slike, dokaza tih laži i tako dalje. Ljudi koji su to širili, se tačno ustanovilo da su saradnici Mosada, kriminalci neki i tako dalje. To se i dalje perpetuira po medijima, to i naši imbecili po liberalnim medijima u Srbiji dalje pričaju o tome, đubrad neka proamerička i proizraelska, to govore kako je Hamas odsekao glavu. E sad, mi imamo snimak deteta bez glave. Koji ide u ime borbe protiv onih što odsecaju glave, za šta nemamo dokaze. Da. E, za šta nemamo dokaze. Mm. Tako da mislim da je bitno da ćemo to prikazati, odnosno da smo sad prikazali već, jer volim da se neke stvari zapamte za, mislim, ako ništa drugo, za istoriju, da znamo u kakvo smo vreme živjeli i da znamo šta je ono sa čime se suočavamo zapravo. To jeste slika civilizacije u kojoj smo, da. Sada, da nekako, kojim ćemo redom sad po ovim pitanjima, između ostalog i ova koja su se... Ja bi da nastavimo od onoga gde smo stali oko Save Manojlovića. Meni se čini da postoji potreba, ajde sad mi reći. Mm-hmm. Čisto iz iskustva, iz razgovora sa ljudima sa levice iz različitih organizacija, da čini mi se da ima potreba da se naglasi da je i taj naš svet u levo, radikalno ili manje radikalno levo, takođe malo zagađen tim razmišljanjem da postoji nekakva organizaciona veština koja funkcioniše odvojeno od ciljeva. Tako da mislim da je negde bitno na to, to je prosto, nisam ono, ne krivim nikoga, ali zaista taj način razmišljanja jeste toliko duboko ušao u političku kulturu ovde, ajde da kažem uslovno rečeno, od otpora na ovamo, ja bih ga tako nekako locirao, da se zaista proširio na sve strane. I da negde mislim da treba da krenemo od toga. Cilj dominantno zapravo određuje kakav će biti organizacioni oblik. Apsolutno. Znači, šta ćemo tačno raditi u javnom smislu, u pravnom smislu i u onom organizacionom smislu koji ne izlazi iz naših krugova, jer niko normalno ne telegrafiše, ne prijatelju čime se bavi. Znači, kakve ćemo načine da se čuvamo, da budemo živi za sledeće borbe,
Znači, koje ćemo načine to međusobnog čuvanja i međusobne solidarnosti organizovati? Zavisi od toga koja vrsta aktivnosti je u pitanju, a to je tesno vezano sa ciljem. Znači, samo da izbacimo sebi iz glave to neko otporaško razmišljanje da postoji nešto što je organizaciona ekspertiza per se. Da, naravno, neka iskustva mogu da ti pomognu. Jasno. Ako, na primjer, učestvuješ u pokretu protiv prinudnih iseljenja, neke finte koje tu možeš da naučiš i neka pravna iskustva i iskustva toga kako se čuvamo ne završe svi ljudi u zatvoru i kako se organizuje da to nastavi da postoji, a da ne bude ono da ne plaćaju ljudi po 100-200.000 dinara nekakve kazne svaki put kada ono kad se pojavi, onda nas prosto tako iscrpuje jer to više niko ne može da naplaća. To jesu neka iskustva koje ti mogu biti korisna u nekom segmentu, na primjer, ako se baviš antiratnim organizovanjem. Bićeš pod vrlo sličnim policijskim pritiscima, bićeš pod vrlo sličnim financijskim pritiscima, znači, postoje kao neke stvari koje zaista jesu elementarne i koje nam hoće pomoći. Ali, to je nekako, to je tako, ali ako možemo čisto da krenemo od toga, ja mislim da je važno da se malo to emancipujemo od otporaštva stvarno. Ne krivim nikoga, mislim, to je prosto ušlo jako duboko i nekad i spontano. Razmišljamo na taj način da je organizacija stvar te nekakve ekspertize. A ne ideološko, ne da ideologija i kratkoročni operativni ciljevi ti zapravo usmeravaju i ono, nekako sami po sebi kandiduju pitanja na koje ti u organizacionom smislu moraš da odgovoriš. Kako, šta, u konkretnoj situaciji, sa kim, u kojoj formi, kako radiš sa ljudima i sve ostalo. To dosta je, mnogo više vezano. To je potpuno tačno, ali ja se tu bojim da tu imamo, znači, kako bih rekao, jedan ozbiljniju vrstu problema. A to je da određeni broj ljudi na levici, recimo konkretno evo ovi ljudi koji su sad svi solidarnosti vezanih za ne dajmo i tako. Znači ja njih znam sve iz perioda kada smo svi zajedno ono početkom 2000-ih bili neke socijalni front organizacije ovog i onog tipa. Znači tu postoji jedan odnos, ti si dobro primetio da postoji ta podela na ekspertizu versus plan. E sad, ta ekspertiza podrazumeva, znači na stranu sad za šta se to koristi u slučaju otpora ili bilo čega, postoji jedan nivo, kada govorimo o aktivizmu, o nekom organizacionom aktivizmu na uličnom nivou, ti moraš da imaš neku vrstu odnosa prema tom stanovništvu. E sad, to može da bude neka seljačina Rockefellerovska poput Save, koji ima tu vrstu odnosa da može da komunicira sa tim ljudima, jer kažem, druga je stvar čime on napuni taj sadržaj. Ali, znači, ti ako hoćeš nešto da organizuješ, hoćeš da organizuješ neku blokadu, ti moraš da dođeš da pričaš ljudima, kažeš, ej, ljudi, ajmo da ovo uradimo, ovi nas ovo pritiskaju na ovaj način, ajmo da postignemo nešto i tako dalje. A meni se čini da određeni broj ljudi na levici, pogotovo oni koji gravitiraju prema Rozi Luksemburg fondacijama i parlamentarnoj borbi. Sad ne mislim na konkretno na vas iz PRL-a, nego govorim baš na ove levo-liberalne ekipu koja voli da se predstavlja kao levičarsku. Oni su potpuno odnarođeni. Oni ne znaju da komuniciraju sa ljudima. I onda nije sad stvar samo toga da oni dele to zato što imaju otporaško razumevanje podele jednog i drugog, nego toga što oni ne znaju da pričaju sa običnim ljudima. Ne znaju da se organizuju na ulici. I onda, pošto ne znaju to da rade, onda oni svoju ideologiju menjaju i usmeravaju u onom pravcu gde to neće biti potrebno. Gde ti možeš da se kandiduješ na izborima, gde ti ćeš se pojaviti na par spotova, gde ćeš govoriti u skupštini, gde će to biti tvoj aktivizam. Mislim, da dam primer. Mi smo imali 2006. blokadu Filozofskog fakulteta i to je prva blokada socijalna Filozofskog fakulteta i generalno beogradskih fakulteta iz koje se izrodila čitava serija blokada koje su trajala u Beogradu, ali se proširilo i na Zagreb i tako dalje. Znači, to je bila onako istorijska prva takva blokada. Ja se sećam jedan od prvaka danas ove solidarnosti. Znači, mi smo blokirali sad fakultet i sad ti tu blokiraš. To je jebeni Filozofski fakultet. To su studenti. Znači, to je, kako bih rekao, najblaže od najblaže. To nisu nikakvi radnici, to su neki, znači, klinci, budale i tako dalje. Jedan od njih je bio u fazonu, a da li mi uopšte smemo ovo da blokiramo, doći će neko od studenata i doneće pištolj, upucaće nas da bi išao na izbore, da bi išao na ispit.
I ti sad shvatiš da je to jedna potpuno zastrašujuća perspektiva sveta, gde si ti u permanentnom strahu od studenata filozofskog fakulteta. Ti si u strahu od drugih ljudi. Mi smo radili, na primjer, kampanju železnice železničarima upravo pod voz, dok je isto tako početak 2000-ti, kada je bila ona priča kako će privatizuju železnice i tako dalje. Znači, mi smo tu radili kampanju i sada tu se uključila opet tako neka ekipa i sad naši drugari idu iz sindikata, lepe plakate, dele letke tamo gde se železničari su se okupljali u svojim kućicama i tako dalje. Ovi ostali ljudi ne smiju da uđu, da pričaju sa nekim običnim čovekom i da mu kažu, e, čoveče, vidi šta se dešava i tako dalje. I onda iz tog, kako bih rekao, ličnog hendikepa, se orijentišu na političku varijantu gde to ne zahteva se, gde ti možeš da nastupaš od ozgo. Naravno, sve vreme u retorici insistirajući, ja imam jednu nogu na ulici, a drugu nogu u parlament i tako dalje, ali to je zapravo vrlo slično onome što smo gledali na primjerima deložacija, gde mi svi zajedno stojimo, i vaši, i naši, i ovi, i oni, izbacuju nas, a ljudi poput Isidore Petrović i ostalih iz Nedavimo Beograd stoje sa strane, preko puta ulice, i onda oni daju izjavu za N1 i drugu televiziju o tome šta se dešava. Aha. A mi smo ti koji smo u sukobu s policijom, mi smo ti koji hapse i tako dalje. I tu zapravo ti onda, kako bih rekao, tu mora da se razlikuje. Imaš cijaše, otporaše koji rade stvari zato što su ih naučili lepo u kanvasu ili već negde, kao brate, evo ovako ćeš da organizuješ stvari i tako dalje, a ovde ćeš da guraš svoju liniju. I baš ta blokada koju pominjem 2006. mi smo imali paralelno, dok je trajala borba za ta školarine koje su tada krenule, organizacija koja se zvala Evropa nema alternativu se pojavila. To je organizacija koju je iza kulisa vodio Ivan Marović iz Otpora. Koji ih je učio kako taj teo tehnološki, operativni da rade, a oni su to ispunjavali zahtevom da studenti koji se okupljaju traže da mogu da putuju u Evropu bez viza. I ti sad, znači, imaš, to je trajalo nekoliko meseci, protesti, gde ti imaš protest ljudi, to je beslovesna studentska gomila, pa imaš, ne znam, 700-800 studenta koji dolaze na bilo koji protest, ali to znači da je jedan dan protest gde sad ti ljudi traže sniženje školarina, ukidanje školarina, a onda se ovi ubace i sledećih dana najavi isti protest, sad ti studenti niti znaju, ne prate detaljno, dođu na sledeći protest gde je zahtev šta? Da studenti, jer to je bilo pre nego što su nam ukinute vize, ulazak u Schengen i tako dalje, da studenti mogu da putuju bez viza. A tehnologija organizovanja je zapravo data od ove cijaške ekipe. Dakle, mislim da je tu onda jako bitno primetiti to i reći, ok, hajmo da mi vidimo zašto neko politički nešto gura. Jel, ti kad kažeš cilj, šta je njihov cilj? Tako je. To skrivanje cilja ide i za ove ekspertize organizovanja. Znaš, da ti dođe neki ljudi i kaže, ja znam kako se to radi. I to je, to si isto dobro primetio. Ja sam često to, zato što, pazi, to su stvari koje je lako razgraničiti, na primjer, kad se organizuješ protiv rata, kad praviš anti-NATO protest. Prosto, znaš, pozicija je takva da oni na nju nikada neće biti doći. Stvari se komplikuju, na primjer, ako se organizujemo, ne znam, zato što, ne znam, nekim ljudima u Pakovraću kod Čačka je prešao put Miloš Veliki preko njihovih imanja i oni su za to dobili po 10 dinara i otišli da žive pod kirijom negde u Čačku i sada se bore za neku pravičnu naknadu, na primer. Tu nećeš jednostavno razgraničiti te različite, zato što niko tu ne dolazi da priča o NATO-u. E sad, ovo mislim da, o čemu smo do sada razgovarali, jesu važna pitanja u kom pravcu, kako kažem, treba da ide levo organizovanje kako bismo gradili solidarnu zajednicu na tim nekim situacijama kada je ljudima solidarnost potrebna. Naprimer, to se jako često sećam da mi je taj problem dolazio mnogo duže nego što sam ga na kraju postao svestan, upravo iz te neke, ajde da kažemo, otporaške porodice u širom smislu. Znači, ne od konkretnih kao otporašama, da često i od ljudi koji jesu bili u otporu i prošli su tu školu, je bila kritika u različitim stvarima o kojima smo zajedno učestvovali. Znaš, kad ti u nekom trenutku ono dođe, ljudi ti kažu, ali ta borba vam je defanzivna, zašto niste ofanzivni? I ona kao, čekaj, šta to znači? Kad te napadaju, ti si u defanzivi, kad napadaš, ti si u ofanzivi. Šta znači? Kao da je to sad neka moralna stvar,
To kao, ako si u defanzivi, onda si kukavica, ako si u ofanzivi, onda si hrabar. Kao defanziva je takođe borba, ljudi, što pričate vi. Ali pošto to dolazi iz te škole provokacije, iz te škole provociranja incidenta cele organizacije, onda u jednom trenutku, ako se ono, nalazimo u nekakvoj defanzivnoj borbi koja pomaže onim ljudima zbog kojih smo se okupili, ali ti ne može mnogo političkih poena doneti, na primjer. To se onda, na to, on, to sam provalio da postoji te neki otporaški nerv koji, ti, koji onda ovaj, se tu pogodi i onda se kaže ovo je defanzivno što niste ofanzivni. Da, da. Pa, zato i nećemo nis... trošiti energiju na to, jer ne može da se mnogo postigne politički, ne možeš da profitiraš. Dobro. Tako je, da, tako da to uopšte, ali to odatle dolazi i na taj način se manipuliše kada kada dođemo na ta pitanja. Čekaj, jesmo se mi ovde skupili oko nekih konkretnih ljudi, oko nekog konkretnog problema koji hoćemo da unapredimo i da preko toga gradimo solidarnu zajednicu, ili smo se skupili iz nekih drugih ciljeva, zato što nam je ovo korak u karijeri, zato što nam ovo služi da, za neke druge političke borave, to. Hajde mi da se razumemo oko toga. Ako je ovo prvo, jako lako ćemo odabrati strategiju. No. Prosto analiziraš kakva je situacija i jako, lako ćeš vrlo da odabereš da li si u ofanzivi ili defanzivi. To je prosto nešto što ti ta situacija sta. Ako namećeš ono prosto nešto što, ono kao često, iz aviona se vidi da apsolutno nije primereno situaciji u kojoj se nalaziš, da se ponašaš ofanzivno, što bi, jel, gospoda volela da kažu, onda, i onda ti još kao moralno prozivaju u fazonu kao da je to odnos hrabrskog kavičluk. Da, da. A ne, ja sam. Da, to, ono, mislim, zna, zna da bude dosta jasno. Ako razumeš, možda sam malo abstraktan suviše. Ne, ne, uopšte nisi, ali pazi, ja bih tu sad ukazao na to da oni sada neke pojmove koji mogu da se primene analitički na kvalitetan način stavljaju u potpuno pogrešan kontekst. Yes. Jer šta je stvar? Znači ti de facto recimo u fabrici nekoj možeš da imaš defanzivan i ofanzivan štrajk. Yes. Primera radi, gazda je odlučio da otpusti deo ljudi u firmi, yes, i ti sada se organizuješ protiv to, praviš protest, štrajk i tako dalje, protiv namere gazde da ti otpusti deo kolega. Yes. I to je defanzivan štrajk. Ofanzivan štrajk je kad postoji dovoljno borbena ekipa koja može da traži veću platu, na primjer, u odnosu na to, a ne da se smanji. Ali to su objektivne okolnosti. To nije stvar koju ti menjaš time što kažeš, e, sad ću ja sam, ja sam sad odlučio. Ne, ti moraš da imaš ekipu koja je borbena, koja je spremna, pa onda objektivno, znači imaš dovoljno, imaš 50 od 100 ljudi koji će se bore, pa onda kažu, e, sad ćemo tražimo veću platu i tako dalje. A ne tako što ćeš ti da dođeš i kažeš, e, ljudi, nemojte vi sad da ste se tu okupili što hoće da vas otpusti gazda, pa ćete vi da imate defanzivnu borbu. Treba da imate borbu da tražite veću platu. Pa ne, čoveč, ako se nalazim u objektivnoj, yes, situaciji da nekoga otpuštaju, ja moram to da radim, yes, da bi se ti ljudi... Jer to je prvi korak u stvaranju ofanzivne borbe. Tako, znači je, da ti stvoriš neku bazu koja, yes, onda može da ide u ofanzivnu borbu. A ovo je neki voluntarizam gde ti sad svojom procenom si rekao, sad idemo ofanzivno. I to tako ne funkcioniše, kako bih rekao. I nije ti stalo do solidarnih odnosa koji bi zapravo trebalo da su, da su baza organizacije. Jer šta je druga organizacija? Naravno. Ovo, to, kako, kad, ovo, da kažem, ta, to isto negde mislim bitno, da je taj, to kreni promeni otporaški jezik, je organizovanje je zapravo kampanja. To je organizovanje. To je kao kampanjski rad na nečemu. Potpuno ima to... oblik, strukturu kampanje u kojoj ti izvršavaš neki zadatak. I samo je napravljena ona neka manipulacija da ljudi, da se ljudima stvori utisak da u nečemu učestvuju. Da, da. Sveća se svih onih gluposti kao, ne, to je horizontalan, ne liderski pokret. Da. I ti kao, zato što otpor imaš slobodu, nema da, da nema vođe, imaš kao slobodu da napraviš neku, ono, potpuno konformističku, neku jednobraznu akciju tamo negde. Da. I ti si kao nešto tu slobodan da nešto uradiš i kao, ne postoji vođa, ne postoji lider, i onda u stvari to različitim lažima se ljudima stvara utisak da u nečem učestvuju, a zapravo su samo vojnici u kampanji, jer ni o čemu bitnom uopšte... Da, se gde je novac, dakle to su ključe stvari, dakle vrlo dobro se zna gde je novac. Novac, se, da, da. Ja se sećam to sa otporom, dakle to je nesečno, znači ti, oni su imali ono nalepice, pa sad kao, ti si otpor, otpor nema vođa. Jeste to, ovo da. Ono, ali se zna gde je ono, Ivan Marović, gde je Debela Milja ili već koja je, dakle cela ekipa, zna se gde je novac i ko odlučuje o stvarima. Ta da. Priča je onako nekako priča za javnost. E sad, ja bih se tu sad uhvatio, pošto si pominjao nekoliko puta antiratno organizovanje, aha, i sad neko iskustvo šta je meni predstavljalo problem
kod nas. Jel sad ovdje govorimo vrlo konkretno, ajmo da vidimo sad kako kod nas, šta radi levica, kako to sve izgleda, mene to zanima. I sad, moje iskustvo je jedna stvar, da postoji vrlo ozbiljan problem na levici, ljudi koji se, znači, kako bih rekao, sa običnim čovjekom koji hoće nešto da se buni, znači, bez obzira na njegovu ideologiju, može bude neki četnik, običan čovjek i tako dalje, ja sam spreman da sedim i da pričam godinama, ne godinama, ali ono, nedeljama, da se raspravljamo, da diskutujemo i da svaku stvar vrlo detaljno obrazložim. Meni je mnogo veći problem, jer taj čovjek, znači ja od njega nemam očekivanja, on je neki običan čovjek, radnik, na primjer, iz neke fabrike, on vidi da ima neki problem, ali njegova ideologija je ona što je dominantna, jeli, vladajuća ideologija, ideja, vladajuće ideje su ideje vladajuće klase u svakom društvu, znači neki čovjek običan koji vidi da ima neki problema, on, ja sam spreman da se, kad pričamo s takvim ljudima, da mu se posveti koliko god treba vremena da bi se argumentovano obrazložilo na nekom praktičnom nivou, pokazalo šta je neki izlaz. E sad, postoji problem sa jako velikim brojem ljudi koji sebe vide kao levičare, koji su potpuno politički nepismeni. I to je onda meni jako, jedan jako veliki problem, zato što mislim da se to onda reprodukuje u političkom radu. Jer imaš nerazumevanje nekih bazičnih, ajde da kažemo, ne samo mogućnosti identifikacije šta je levo, šta je desno. Znači, mi imamo bukvalno takav problem, da ljudi identifikuju kao levo neke levo-liberalne stvari, da uopšte, da kao desno opet ne vide liberalne stvari, ne vide da je liberalizam desno, nego misle da ako si kulturno za gej prava i ne znam ja feminizam, onda si levo. I sad to potpuno sve jedno, da li je to sad neki rainbow feminizam, rainbow imperializam ili ne, ti si sad levo ako nisi eksplicito neki mačo, kreten, patrijarhal ili već nešto homofob ili tako nešto, znači tu ono culture wars koji unosi neku konfuziju, ali postoji taj jedan element svrhe, ti si to pominjao kao pitanje cilja. Čini mi se da postoji jako veliki problem u razumevanju šta je smisao neke organizacije. Odnosno, da postoji jako veliki problem u razumevanju između uloge različitih vrsta organizacije. I ljudi, pošto ne prave tu distinkciju, onda dolazi do jako velikih problema u smislu konfuzije koje se stvara, jer neko očekuje od jedne stvari jedno, a ona zapravo nema tu svrhu. I mislim, sad da to ne bi držao tako abstraktno, mislim, ajde konkretno, da, pošto nećemo moći sve da obradimo u ovom slučaju, ja bih tu podelio, znači tu podelu na ideološke i masovne organizacije. Okay. E sad, masovne organizacije, uprkos toga što im ime kaže, ne znači da one nužno moraju da imaju milion ljudi, nego da je njihova struktura da okupljaju ljude na nekom mnogo nižem nivou ideološkog zajedništva od ideološke organizacije. Znači, ti ako si ideološka partija, anarhistička federacija, ideološka i tako dalje, ti podrazumevaš da ljudi koji su članovi tvoje organizacije se slažu sa tvojim programom, koji je detaljan, koji detaljno obrazlaže i analizira društvene probleme i zauzimaju određeni stav da se slažu s tim. Znači, neko ko je, lupam sad, član PRL-a ili neke anarhističke federacije, on treba pročita program svoje organizacije i onda ako se slaže sa tim, uđe u tu organizaciju, ako mu nešto ne odgovara, pokrene kroz organe organizacije da predlog da se nešto promeni i tako dalje, i to je nivo gde se ti okupljaš. Ako ti imaš sindikalnu organizaciju ili neki, što se narodno zove, front, da, dakle, da, ti onda imaš vrlo mali ideološki minimum oko koga se ljudi okupljaju. Primjer radi borba protiv deložacije ljudi. Znači, to nije ideološka organizacija u smislu sad smo mi svi komunisti, anarhisti, pa smo zato protiv. Ne, nego smo se mi okupili da sprečimo da izbace ljude na ulicu. Tako je. I tu je nivo... Elementarna ljudska stvar. To je elementarna ljudska stvar koju, dakle, i neki pošteni liberal će reći, neko ko neće... Ne mora bude čak ni pošteni liberal. Neko, znači, ko je patetičan hipik i tako dalje, koji vidi neko nasilje, će reći neću da gledam ovo da sad neku ženu, dete bacaju na ulicu i tako dalje. Što je, kako bih rekao, super i legitimno, ali to nije neki nivo svesti za ideološku organizaciju, nego je to nivo svesti, ok, imamo, ista takva stvar je antirata borba. Znači, ti protiv rata ne moraš da budeš revolucionarni levičar antikapitalista da bi bio protiv rata. Treba samo da ne budeš psihopata. Da. Dakle, ako nisi psihopata i ako nisi neki ostraćeni šovinista i tako dalje, koji sad hoćeš da ideš da kolješ neke druge ljude, svako normalan je protiv rata. Znači, potpuno svejedno, mislim, svako normalan i nenormalan, ne mislim sad da pravim neke psihološke analize. I sad, ako hoće čovjek da radi antiratnu aktivnost, on treba da razume to i da taj front koji stvara, stvara na nekom najširem mogućem nivou, da kažem, ajmo mi svi sad koji smo protiv rata, da se okupimo,
Ne mora tako da radi, ali ako je to neka strategija, kaže, ajmo ljudi da se okupimo svi koji smo protiv rata, da nešto uradimo protiv toga, to je onda nivo vrlo nizak. Znači ti kažeš, ok, mi smo protiv rata, ne želimo rat i tako dalje, ali to ne zahteva da sad ti ljudi budu antikapitalisti koji žele da stvore komunističku državu ili, ne znam, anarhističku federaciju komuna ili nešto tog tipa, nego baš obrnuto. Treba bude najšire moguće da čovjek koji je neki liberal, koji možda privatno voli nekog liberalnog Savu Manojlovića, lupam sada potpuno sve jedno, dakle, da on kaže, e, ja se prepoznajem u ovome, sam protiv rata i da nekako svoju energiju usmeri u tako nešto. I sad, moje iskustvo, recimo, sa antiratnim pokretom, je situacija gde uspeva, gde se po prvi put, pored možda borbi za deložaciju i par nekih sindikalnih borbi i tako dalje, uspeva da se prevaziđe taj zatvoreni bubble levice. Znači, ono, grupacija, pet prijatelja, deset prijatelja i tako dalje, to se na studentskim blokadama možda negde prevazilazilo, ali to su studenti, pa je to drugačiji nivo. Sa običnim svetom jako retko je levica kod nas uspevala da napravi neku vrstu aktivnosti gde neće biti samo naši drugari i sve ljude koje mi poznajemo privatno, pa su oni tu. E sad, u ovom antiratnom, na antiratnom nivou se ovde kod nas uspelo u tome. Znači, jednostavno su se uključili neki obični ljudi, koji nisu psihopate i koji kažu, e, brate, neću da budem deo novog rata, gde će sad novi ljudi da se ubijaju, da ja sad budem u strahu, ja, moja deca i tako dalje, da budemo izloženi bombama, da mi ubijamo neke druge ljudi bombama i tako dalje, nego su protiv rata. E sad, moje iskustvo u jednom takvom frontu je da je mnogo veći problem raditi sa levičarima nego sa običnim ljudima. Jer levičari jako često su politički nepismeni i onda pokušavaju da u te frontovske organizacije, ajde tako da ih zovemo, znači neke organizacije koje su širokog tipa, masovne organizacije, pokušavaju da isteraju neke svoje privatne ili ideološke tripove, ili nemaju snagu da sede, znači ja mislim da je pojam totalitarizma potpuno promašen, on je hladnoratovski pojam i tako dalje, ali ako se na nešto može primeniti, to je na neke levičare koji u širokim organizacijama širokog tipa, ne mogu da podnesu da sede sa nekim koji ima drugačije mišljenje o nekim drugim temama. Znači, primjera radi, ja sam u nekoj antiratnoj organizaciji i tu ima nekih ljudi koji su srpski nacionalisti koji su za Kosovo. Znači, oni smatraju da Kosovo treba bude Srbije, deo Srbije. Ja kao anarhista, naravno, nemam nikakav odnos prema ni državi Srbije, ni Kosovu, ni protiv svih sam država, potpuno mi je protiv sam svih i njih i tako dalje. Naravno, da vidim koji su tu imperialističke igre, ko je tu više deo i tako dalje, ali ja nemam nikakav odnos, niti, a pogotovo nemam sad afirmativan odnos prema srpskom nacionalizmu. Da. Ali mi se nismo okupili da diskutujemo o tome da li je Kosovo sad deo Srbije, da se bavimo pitanjem da li mi kao politička organizacija imamo želju da Kosovo ostane u Srbiji, da nemamo i tako dalje, nego smo se okupili da se borimo protiv imperializma i rata. I to je nivo na koji se okupiš sa ljudima. E sad, i onda imaš levičare koji jednostavno ne mogu komuniciraju sa ljudima koji imaju drugačiji stav. Da. I to je onda ono što je meni poražavajuće. Znači, ti sad... Ono što je zapravo Nomad bila naša prednost. Što, jel, dara, to, dara. Kao, ili makar naša, ograničit će se ovaj put na socijaldemokratiju, a to je to da ugrađuje ono, elementarne političke slobode u socijalistički projekat, to između ostalog i... Jeli, a što je najgore, ako se sećamo istorijski, dakle, ti si pre drugog rata imao problem da napraviš bilo kakvu široku organizaciju da neće izbaciti komuniste. Da. Znači ti ako si komunista 30-ih javno u nekoj bilo kakvoj širokoj masovnoj organizaciji, tebe će izbaciti. Ako si u sindikatima i saznaju da si komunista, tebe će izbaciti, uhapsit će te policije i tako dalje. Ti danas imaš mogućnost da budeš u širokim organizacijama i da niko sad ne kaže, ovo je komunista, ovaj anarhista, daj da mu jebu mater, prijavimo policiji i tako dalje. Ali sad ti ljudi koji sebe vide kao levičare, oni ne mogu podnesu što postoje u tim organizacijama neki ljudi koji drugačije misle. Ali tu onda sad dolazi drugi obrt. Znači ti si sad tu nekako rigidan sa svojim stavovima u organizaciji koja treba da okupi najširi skloj ljudi. A onda kada se prebaci na nivo ideoloških organizacija, tu si onda potpuno labav. Ako je tvoj ortak, drugar, ima neki stav koji je potpuno idiotski, koji nema nikakve veze sa levicom, ti ga uopšte nećeš kritikovati zato što je tvoj ortak.
Da, dakle, neće, mi smo ekipa, mi smo drugari, o, ma nema veze, znaš kakav je ovo, znaš kakav je Isidora, znaš kakav je ovo, nećemo sad to da, neće, nemoj da si sad smarač, to su dogmatični ljudi i tako dalje, sad nešto smaraju. I to je onda meni jedan, znači, to me toliko iritira. Da, to stvarno, i to da, toliko da, pokazuje da, koliko to nema veze sa politikom. Koliko je to zapravo, znači, u ovim širokim frontovima to je virtue signaling, kako se na engleskom kaže, da ti pokažeš, e, ja sam genije i tako dalje. Jeste. Znači, bukvalno u ovoj frontovskim, nekim frontovskim organizacijama u kojima sam ja bio tog tipa, antiratnim i tako dalje. Imaš ljudi iz revolucionarnih organizacija koji imaju neki mozak i razumeju šta znači praviti široke organizacije, a onda imaš slobodne radikale, ljudi koji sebe osjećaju kao levičare, koji nisu ni u jednoj revolucionarnoj organizaciji i koji onda insistiraju da široke masovne organizacije zauzmu neki skroz revolucionarni stav. Ali znači oni pritom nisu članovi ni jedne revolucionarne organizacije privatno, nego oni od širokih masovnih organizacija, pošto nemaju nikakvu političku praksu, nego je to sve stvar onako apstraktnog razmišljenja o tome šta neka grupa ljudi zauzima koji svoj stav. Znači ne razumeš šta je uloga te organizacije, nego kaže evo nas je ovde 50, e mogli bi mi da zauzmemo stav da je kapitalizam jako loš. I sad naravno da se i mi koji smo antikapitalisti slažemo da je kapitalizam jako loš. Ali da li ćeš ti time sada okupiti najširi krug ljudi koji će da se bore protiv rata. Nećeš. Zato što opet ćemo završiti u našem krugu ljudi koji su antikapitalisti i to onda nema nikakav dalekosežni odnos, nema nikakvu mogućnost dalekosežnog delovanja. A sa druge strane, opet kažem, kada su u političkim organizacijama, onda je lača. Onda možeš bilo šta da misliš. Uopšte nas ne zanima da li postoji potpuno, da li se ne slažeš sa sobstvenim programom. Da li imaš ono... jer ti ljudi nemaju odnos prema tome. Nema, dakle, njima je to potpuno nebitno. Taj element je nebitan. Ono što je bitno je da smo mi ekipa. Jeste. To je onda jako problematično. Užasno problematično. Mislim da jedan od uzroka, ja mislim da to ima ih vjerovatno miliona, ali skrenuo bih pažnju na nešto što mi se čini da jeste delimično uzrok tome što je tipa 100% tačna dijagnoza. Znači, stvarno to ono... nedostatak kapaciteta, što nam se kaže, na levici da ljudi grade strukture, da grade koalicije, da razgovaraju s ljudima, na kraju što kažeš. Mislim da jedan od razloga zbog čega je to tako jeste što je loše obrazovanje, odnosno što se laže o stvarima koje su se događale u organizovanju, između ostalog levom, organizovanju u proteklih, pa boga mi, mnogo, mnogo godina, otkad ja znam za nešto tako. Znači, konkretno, taj problem sa antiratnim organizovanjem, o kome si govorio malo pre, ta nesposobnost da se ono, što kažu na engleskom, take yes for an answer, znaš, kao brate, ako je neko došao tu, onda ajde idemo dalje, nemoj da praviš problem sa tim, jeste što... Naprimer, antiratni pokret 90-ih godina uglavnom istorizuju ženske feminističke grupe, žene od crnom i srodne organizacije. Uglavnom se sa te strane dolazi bilo kakva istorija, bilo kakvi pokušaj istorizacije, neke periodizacije, nekog objašnjavanja, dinamike, svega toga. Prva stvar koja će svakome ko išta pameti iz tog vremena da upadne u oko odma, a jeste da je iz te neke istorije antiratnog pokreta 90. godina koja postoji kod nas, da je izbačen Srpski pokret obnove. To je prva stvar koja će da bukvalno iz aviona onako da ti zasmeta. Kad se setiš svih tih događaja, sećaš se SPO-a od početka rata u Bosni, kao verovatno se gađamo brojevima, ne znam da li najbrojnije, ali svakako važne organizacije u sastavu te koalicije koja je išla ono, na sve strane ideološke, upravo na onaj način na koji si, objasnio, jer praviš masovnu antiratnu organizaciju ako hoćeš da zaustaviš rat. Ja mislim da antiratni pokret jeste imao uticaja na Miloševića i na onda one njegove pokušaje da izađe sa takozvanim sankcijama na Drini, ne znam šta, sad, i tako i dalje, nema veze, nego samo da se zadržimo na ovome, kada se danas, ono, deli simbolički kapital antiratnog pokreta, ovi koji istorizuju ga, pod jedan uzimaju samo sebi, kao da je to bila samo isključivo njihova stvar, a
naročito upadljivo to izbacivanje konzervativnog sveta. Kad kažem Srpski pokret obnove, najmanje mislim na Vuka Jandanu. Sami, ono, jel, znajući prilike u SPO-u iz tog vremena, ono, Čačak je bio jedno od važnih uporišta SPO-a, je da je pritisak na Draškovića i na rukovodstvo dolazio od ozdo, od ljudi koji su se vraćali iz Vukovara i sa ratišta i prošli kroz to iskustvo i promenila im se ona slika koju su imali kad su verovatno i sami mislili da je dobro da Vuk organizuje jedinice u Hrvatskoj. I ti tačno u tom periodu možeš da primetiš kako se menja politika SPO-a koja je od početka bila treba da šaljemo tamo jedinice da brane srpski narod i organizova jedinice i onda dobrim delom zbog unutrašnjeg pritiska prelazi na prosto zbog članova SPO-a koji dolaze sa ratišta. Ali u koaliciji sa njegovim flertovanjem sa imperialistima, da se mi razumemo. Dakle, u jednom trenutku to je sigurno faktor. On, dakle, tu takođe ima, sa dve strane postoji pritisak. Apsolutno, nema nikakve sumnje da je to faktor i to nekako kad god otvorimo ovo pitanje, ljudi s pravom stalno kažu da postoji i to. Naravno da postoji. Postoji i zaista je bilo i ovog drugog faktora da je način na koji je sam Drašković to artikulisao je dobrim delom to nešto što je dolazilo od ozdo, a to je bilo srpski vojnik nikad nije bio zločinac, vi ste ga sad pretvorili zločinca, ovo mi nikad nismo radili. Dobro, to osim što je naravno jasno da nije istina, ali jeste bitno kao narativ da se ljudi sa svojih pozicija pozovu da budu protiv nasilja, protiv zločina i protiv rata. Ne sa mojih pozicija. Da. Ne treba on da pređe na moje pozicije. Da. On treba na svojoj da nađe razlog zašto će biti protiv zverstava. I to se desilo i to je ono što je to, da kažem sada ovim generacijama koji su sada mlađi od tebe u novim antiratnim strukturama, potpuno nepoznata stvar. Kao da se nije desilo. To nećeš pročitati ni u jednoj od ovih nekakvih brošurica koje ti objašnjavaju šta se 90. godina događalo protiv rata u našoj zemlji. Da. To je jedna istorija koje nema. A sam SPO se nešto nije im stalo do toga da oni sami sad to nešto istorizuju i da se javljaju za neku ulogu. Nije im to uopšte neki bitan deo onoga što im je današnji politički interes. I onda to ostane tako. Mislim da to da to je jedan od uzroka zašto postoji, zašto smo došli do tog nekako zaista potpuno iščašenog razumevanja na levici o kojem pričaš, a to je da treba da zaoštravaš sa ljudima sa kojima se okupljaš u frontovima, u nekim solidarnim strukturima, u strukturama tog tipa, interesnom organizovanju poput tolno stambenog ili sindikalnog ili ne znam šta. Znači, zašto zapravo treba da ideš to da ono imaš ono checklistu, znači ono 150 stvari sa kojima ljudi moraju da se, inače ne možeš sa njima da radiš ni oko čega, pa uključujući štrajk. Ili kao pa te neku ono elementarnu neku stvar koja da jesi, ne bi trebalo nešto mnogo da se sporimo, ili protiv rata. Naravno, mislim da dosta toga dolazi od tog, od prosto laganja kako su te stvari funkcionisale ranije i ono kao potpuno pogrešno stvorenih uverenja da se do funkcionalne neke strukture u borbi protiv nečega dolazi tim zapravo sitničarenjem oko jel, svih ovih pitanja koje si naveo. Ali pritom, naravno, ta sitničarenja onda ne primeniš kada je to potrebno raditi. Jer u ideološkom organizovanju je bito i sitničariti. Znači, ti moraš da imaš u ideološkim organizacijama jasan program, šta je tvoja ideologija. E tu onda toga nema. Nego ga imaš u situacijama kada to zapravo samo onemogućava bilo kakav rad. I mislim, ovo što si rekao, koje je smjela, mislim, gde bi stvari rekao. Aha. Prvo, potpuno si upravo oko SPO-a i to nije samo na nivou antiratnog pokreta, znači na nivou sindikalnog pokreta.
Nezavisno si nikad. Znači, tu je SPO, dakle, gomile ljudi su se tu, ne samo zato što su oni seli pa rekli ja sam četnik, pa ću ja sad uđem kod Vuka Draškovića, nego ti si imao savez sindikata, državni sindikat kod Miloševića, koji nije hteo da pravi nikakve proteste. I ti ako si trebao da... Služio vlastima. I sad ti ako si hteo da se buniš na svom radnom mjestu zato što si usran, nemaš platu i tako dalje, dakle, ti imaš onda sindikat i imaš partiju koja će to da podržava, a to je SPO. Što je naravno potpuno ideološki bizarna ideja, da sad imaš monarhiste koji podržavaju sindikalno organizovanje i tako dalje. Dakle, to je kao ovi blizu, a ne potpuno identično kao ovi cini sindikati u kod Čaveza i tako dalje. Ali sa druge strane, znači ti ovo je bilo ne samo na tim, ajde kažemo kod Čaveze vrlo jasno, imaš naftnu industriju, to je jedina industrija tu, sad ako praviš štrajk to je, onda ima infrastrukturne promjene na nivou cele države. Ovdje ja znam ljudi, ja sam putovao početkom ranih 2000-ih, krajem 90-ih kad sam sa ekipom radio na stvaranju anarcho sindikata, mi smo po malim mestima nalazili ljude, znači kojima je skroz u redu ideologija anarcho-sindikalizma, koji su bili u SPO-u jer je to bila najborbenija, oni su bili spremni da se biju s policijom i državom, dakle i to je bilo to, znači ti ako si na nekom radnom mestu u nekoj fabrici, ti hoćeš da se organizuješ, dođe neko da te bije, onda ti treba neko drugi da se bije s tobom protiv tih ljudi koji hoće da te biju, ko će da se bije s tobom, pa hoće ovi, dakle to je nivo bio zašto se neko organizuje sa SPO-om, vrlo često, ne sad zato što je neko, kažem, seo pa mu se sviđa Dana Drašković ili ne znam ja Vuk Drašković i tako dalje, čita nož, pa ne znam ja šta. Da. Naravno da je bilo i takvih, ali to je potpuno druga stvar. Znači, nije taj element ključan. E, ali šta je druga stvar? Da, čisto da ne bi ljudi sad stekli pogrešan utisak, mislim da je bitno, potpuno je tačno kada o tome govoriš o antiratnom pokretu, ali hoću reći da recimo današnji antiratni pokret je potpuno drugačije postavljen u odnosu na današnji antiratni, zbog ovoga što si rekao, kad se boriš protiv NATO-a, danas antiratni pokret u Srbiji je zapravo, ako si orijentisan na rat u Ukrajini ili orijentisan na rat u Izraelu ili, kako bih rekao, onog rata koji se ovde dešava, ti si zapravo orijentisan protiv NATO-a. Ne, to je ako nije protiv NATO-a, onda nije antiratni protest. Onda, ne, to je jasno, onda nije antiratni pokret. I to je nešto potpuno drugačije u odnosu na antiratni pokret koji je postao 90-ih ovde, koji je imao neke jako zanimljive elemente, ali koji je velikim delom, uključujući i SPO, na infrastrukturnom nivou zavisi od imperijalista. I tu je zapravo to bio antiratni pokret koji je dobrim delom u službi Pax Americane. Hoću reći da postoji, da ljudi ne bi sad mislili da postoji ta neka vrsta kontinuiteta, potpuno je tačno na tom strukturalnom nivou, da govorimo o širini, o potrebi stvaranja i tako dalje, ali ja mislim da je tu element finansiranja svega toga jako bitan. I da pravi antiratni pokret, ako će on da bude antiratan, on mora da bude nezavisno finansiran. On ne može da bude finansiran sa strane imperijalista ili jedne ili druge, znači ne možete sad Rusija finansira da ti praviš antiratni pokret ovde protiv NATO, jer je to potpuno drugačija stvar, kao što nije bilo. Ja se sećam 90-ih, dođem kod žena u crnom, oni su antiratne, ja sam bio tad neki mladi levi liberal i tako dalje, i onda vidim gomilu propagande na engleskom jeziku. I ti se sad pitaš, čekaj, ljudi, kome se sad ti obraćaš kao antiratna grupa, zašto je sad gomila ovih letaka brošura na engleskom jeziku? Jel to sad iznenada Srbi progovorili engleski, šta je, nešto kao, koje logike, onda shvatiš da zapravo velikim delom tu uopšte nije to orijentisano ka njima, nego prema ljudima koji će da finansiraju stvari i tako dalje. Znači, to je jedan element koji je, čisto sam teo to da razjasnim. Ne, ajmo dalje. To je sad odlično sledeće pitanje, a to je, kao vrlo važno pitanje organizovanja jesu pare, odakle pare dolaze, i kažem, još jedan otporaški zaostatak koji postoji na levici, malo smo naznačili u prethodnoj epizodi, pa ne znam da pređemo sad na to konkretno pitanje, a to je to, odnos prema fondacijama. Kako se, da li se radi sa fondacijama, za početak, da li se radi uopšte? Novac mora odnekle da dođe, onoliko koliko ga ima, to takođe utiče na mogućnost organizovanja, znači moraš da vodiš računa da ono se pružiš po guberu, što kažu ljudi, inače prosto vrlo lako će ti se desiti da može ti se desi fijasko, može da se desi neki poraz ili neki užas ako
nismo u stanju sa resursima, sa ljudima da iznesemo ono što je negde postavljeno kao cilj, ono, strateški, operativni, nema veze na kom god u trenutku sad da razgovaramo, kao resurs strana, ono, nema, ovaj, je utiče na organizovanje. Već, evo tako, dvadesetinu, tridesetinu godina, znači od pada Berlinskog zida pa na ovamo, ljudi sa levice stupaju u odnose sa različitim fondacijama, kažem različitim jer zaista nekakve razlike postoje. Naprimer, jedan problem predstavlja saradnja sa fondacijama Evropske unije, koje, ok, nisu ljudima na levici toliko ni dostupne zato što je izveštavanje užasno komplikovano i ljudi koji se nalaze po nekim levičarskim afilijacijama uglavnom nemaju ni sve te kapacitete da ispunjavaju sve one silne gluposti, tako da to se malo ređe događa, pa ajde da ostavimo EU fondove po strani, jer nećeš ih toliko često naći u ovim stvarima. Naći ćeš recimo neke druge vrste fondova, kao što su, ono, da kažem, pre svega političke fondacije levih partija iz Evrope, po onom sistemu da one imaju, dobiju od svoje države novac za širenje svojih ideja i koncepcija, ili recimo poput Fonda za otvoreno društvo, jel, koji je nekako dosta, čini mi se, ok, ispravi me ako mi je, ne znam, ono, kakva su tvoja ono, zapažanja svih ovih godina, je nekako neočekivano često vidiš Fond za otvoreno društvo, odnosno Soroš, u različitim levim aktivnostima, u poređenju recimo sa nečim što bi očekivao pre Friedrich Ebert Stiftung ili te neke socijaldemokratske fondacije, nekako bi očekivao, jeli, da tu nekakva blizina postoji, a češće ćeš zapravo da vidiš Fond za otvoreno društvo podrža ovo ili ono, ili delom ovo ili delom ono. Jel, kao neko ko je prošao kroz NGO, čisto bi ono, podelio bi sa ljudima neke stvari koje mislim da su važne. Jedan od razloga zašto se to događa jeste što je samo i moje strukture kad hoće nešto da radi. Fond za otvoreno društvo mnogo jednostavniji za saradnju. Oni imaju užasno jednostavne načine izveštavanja. Praktično od nekakvih dokaza ti ne traži ništa, ali mnogo je veći naglasak na narativnom izveštavanju, na opisivanju onoga što radiš. To je jedan obaveštani rad. To jeste. Moj zaključak posle svih tih godina jeste da to jeste obaveštani rad, prvenstveno usmeren na to da jednostavno prikuplja informacije o tome kako dišu leve grupe, pokreti i pojedinci širom sveta, praktično. Koja su nova razmišljanja, koje su ideje, kako se ljudi postavljaju prema nekim problemima. I ti zapravo, umjesto da ono, pošalješ nekog agenta provokatora leve grupe, što košta, tog čovjeka treba obrazovati, treba mu plaćati platu, ti zapravo ljudima daješ pare da sami pišu o sebi to što njega konkretno zanima. Njega zapravo zanima kako ti razmišljaš. To je, odnosno kako razmišljaju ljudi i nove generacije. I onda, apsolutno nije čudo što će se neke ideje koje ti nađeš u nekakvom predlogu projekta ili izveštaju o sprovođenju projekta u Beogradu, da će se to malo prepakovano i zapakovano naći kao neka u Nikaragvi neka studentska regime change operacija protiv Ortege. Znači, ili tako nešto slično. To je i, ovo je jednostavno najjednostavniji način, a ono kako to organizacijama može da izgleda. Jer organizacije, kao iz potpuno razumijenih razloga, rešavaju svoje probleme. Znači, poduhvatio si se nekakvog posla, tražiš neka sredstva i tražiš šta ti je jednostavnije. Sigurno ti je Fond za otvoreno društvo najjednostavnije za saradnju. I onda kao, mislim da će zato, kao, pošto leve organizacije su često nejake, birokratski, znači, ono, sa računovodstvima, sa ovim, sa onim, sa stafom, i ono, krenuće ka organizacijama sa kojima se jednostavnije funkcioniše, i ovi se nalaze tu jer znaju da tu treba, mislim, da tu treba da se nađu. Naprimer, kažem, ovo je jedna od dimenzija, mislim da traži zaista mnogo promišljanja, prvo, da li. Evo sad, sa ovim što sam objasnio, to je jedno od pitanja koje ljudi treba da bukvalno na dali mestu se zapitaju oko toga. Ne ako da, onda kako, nego da li.
Kao i, na primer, drugi neki problem koji se meni iz prakse učinio, kao, ako sad da zaokružim, koji se meni iz prakse činio kao nešto što mislim da treba da se podeli sa ljudima koji možda razmišljaju da bi trebalo sredstva za svoj rad i svoje organizovanje pribavljaju na taj način, jeste da koliko god svi mi mislili da ćemo lako odoleti nekim izazovima rada sa fondovima, razmislite da li ćete zapravo tako lako odoleti. Ja tu prvenstveno mislim na ono da kad ti jednom u jednoj godini uzmeš neka sredstva, usmeriš ih na različite stvari, tu se već neki ljudi kreću da se angažuje, znači kreće da se stvara neka praksa. Svi mi volimo da kažemo, ok, mi ćemo to jednokratno da uzmemo, da rešimo neki problem i da ono, posle toga idemo dalje i vraćamo se ovom nekom radu, trebala nam je neka jednokratna injekcija za neku stvar koju smo hteli da završimo i onda ćemo ići dalje. Mnogo češće nego što izgleda ovako sa ove tačke, se ljudima dešava da sledeće godine su se malo navikli na uzimanje sredstava. To je kao užasan izazov i jako veliki opijum koji prosto ljudi treba da imaju u glavi. Može biti savršeno legitimno da uzmeš jednom, jer to treba ti, znači ako dobro znaš šta radiš i ako potpuno imaš pod kontrolom situaciju da se neće desiti, i ljudi, a što ne bismo sledeće godine uzeli ponovo, i posle 2-3 godine ti si već navučen, bukvalno navučen, ovo je potpuno da, ono, droga jedna organizacijona, jeste stvarno, potpuno si navučen na jednu situaciju da će samo u jednom trenutku da se pitaš kako sam se uopšte navukao i šta se sad radi. Znači, šta se događa sa svima. Znači, prosto to da, kao, pa, jel ima sledeća budžetska godina, pa ima sledeća budžetska godina i tebi organizacija postaje zavisna od toga, a da i ne primetiš. Tako da, mnogo discipline za to, kao, ljudi, ajde da se dogovorimo, uzet ćemo jednom, treba nam, mnogo discipline treba da se to sprovede. Kažem, ovo su za početak neke... Ja, su neka razmatranja. Ne, ono šta ljudi, mislim da zaista moraju da imaju u vidu kad se odlučuju na taj korak koji, kažem, može biti potpuno legitimno. Vodite računa o nekim... Pazi, ja bih tu nastupio sa jednog vrlo rigidnog stava. Ja mislim da je apsolutno neprihvatljivo za levicu da ne bude samo finansirana. Znači, mislim da je bilo koji pokušaj čak jednom uzimanja novca problematičan i da on definiše određenu političku liniju te organizacije na materijalnom nivou. E sad, ne govorimo o tome da se ukrade od fondacije. Znači, mi anarhisti imamo istoriju, naši anarcho-sindikati su se finansirali tako što su se pljačkale banke i tako dalje. Znači, ja uopšte ne govorim o tome da se okupi ekipa, napravi lažnu nevladinu organizaciju, uzme neke pare i taj novac usmeri na neki levičarski rat. To je potpuno meni legitimno i tu nema nikakvih problema. Ali, uzimanje novca od fondacija za ono realno što ćeš ti politički da radiš, pod jedan ima u sebi problem obaveštenog rada tih fondacija, o kome si ti sam pričao, i ja bih to ilustrovao oko Soroša. U junu 2000. godine, znači pre 5. oktobra, se u Bosni, u ekoselu Zelenkovac, je organizovana... prvi sastanak anarhista bivše Jugoslavije. I mi smo se tu povezali, bili na eksiju prostorima, hteli da se na neki način povežemo, da nešto radimo, i sad krene priča, ok, kako ćemo to sad da isfinansiramo, šta gde, kako, to je neko selo gde moraš da uzmeš neke bungalove, ne znam već, da staviš svoje šatore i tako dalje. Pojavljuje se ekipa koja kaže, evo Soroš hoće da nam da pare. I sad ti kažeš, čekajte ljudi, mi smo znači anarhisti, mi smo ljudi koji želimo da uništimo državu i kapitalizam na globalnom nivou. Pojavljuje se fondacija čoveka koji je zavio crno pola istočne Azije špekulacijama na berzi i koji je u potpunosti u službi imperializma najveće i krvoločnije imperialne sile na svetu. Koji je njegov motiv da sad on hoće da da novac za okupljanje anarhista? Mi smo bili tad vrlo mladi svi, dakle, ali nije ti potrebno čak ni ovo znanje koje ti sada vrlo dobro si argumentovano pokazao njihovog obaveštenog rada, da vidiš da nešto nije u redu. Da, znači ti, ako nisi lud, vidiš da nešto nije u redu. Zašto bi sad zašto bi Soroš sada hteo da finansira sastanak anarhista bivše Jugoslavije? Koji je njegov motiv? Mogući motiv? I ti ne možeš onda da se setiš ničega što bi moglo da bude na neki način afirmativno. Znači, tu mora da postoji nešto iza toga, kako bih rekao. E sad, pored nivoa
obaveštenog rada, ja mislim da tu postoji nivo kontrole, koji nije samo informativna kontrola, nego ja mislim da ćemo to videti, iako je drugačija vrsta fondacije, ali mislim da je logika potpuno ista. Levica kakva je postojala pre nego što se Roza Luksemburg pojavila u Srbiji, i levica koja postoji od kad postoji Roza Luksemburg, i ako Bog da, pa ako Linke ne uđe sada, a nadam se da neće, dakle, kao anarhista i ateista ću reći, ako Bog da i Linke, da mi svi proslavimo, ne uđe u novi nemački parlament, pa Roza Luksemburg izgubi svoje finansiranje, da vidimo gde će biti za par godina sve njuške koje se vrte oko projekata Roze Luksemburg. Jer ja sam dovoljno dugo na levici da se sećam svih ljudi koji su na levici danas, znači svih ljudi novi koji su se pojavili, i sećam se kako nisu mogli da se vide međusobno. Nije postojala način, znači postojalo je nekoliko revolucionarnih organizacija okupljenih oko vrlo specifičnih ideologija. Anarhosindikalisti, trockisti, maoisti, hođisti, ovi oni, dakle, znači postojale su grupacije ljudi koje su imale vrlo jasne ideologije, a postojali su pojedinci koji su na ovaj ili onaj način možda flertovali sa idejom levice, ali njihova međusobna saradnja nije bila moguća. Kad se pojavio novac Roze Luksemburg, oni su se svi iznenada našli u zajedničkim projektima. Jer to je posao novca. On okupi ljude zato što postoji materijalni interes, ljudi nemaju novac. Nemam ja sad neki moralistički pristup, neko nema novca i tako dalje. Ja dovodim u pitanje političku svrsishodnost toga. Jer ja smatram i mislim da ćemo to svi videti ako se Roza Luksemburg, i vidim da ono neki pokvareniji od njih, tipa ovog Vladana Jeremića, već namiguju Sare Wagenknecht stranci da bi mogli da svoje dupe uvale, ali neće im to proći, dakle, da probaju da uvale dupe u novu fondaciju kada se pojavi, jer Roza Luksemburg je svoje izduvala i više neće biti... kažem, opet, da kucam u drvo, više neće biti Roza Luksemburg ovde. Dakle, ja verujem da će gomila ljudi koji su se sada angažovani, koji su na ovaj ili onaj način nam čine levičarsku scenu i koji za mlađe ljude čine levicu. Jeste. To je ono što je problem, što mlađi ljudi koji su došli u poslednjih 15 godina tu, oni su sve vreme tu od kada je Roza Luksemburg tu, i tebi je, kad pričaš o levici, ti pričaš zapravo o toj nekoj ekipi koja organizuje seminare, koja organizuju radionice, koja organizuju ovo ono, koje finansira nemačka država, gde nemački ambasador se pojavljuje na otvaranju kancelarije toga, gde je to, znači, jedan, mislim, dovedemo u pitanje, znači, da li bi kapitalistička država, koja kapitalistička država ima interes da finansira nekoga ko se bori protiv kapitalizma? Dakle, to su stvari bazične logike. Ne. Znači, tu postoji neki drugi razlog zašto neko finansira, zašto nemačka država je spremna da finansira Rozu Luksemburg. Dakle, zato što ima određeni drugu vrstu interesa. U tom kontekstu mislim da je finansiranje uz pomoć fondova ovakvih ili onakvih, znači, ponovo, isključujem varijantu pljačke tih fondova. To mi je potpuno legitimno, ali preuzimanje novca od njih direktno rad protiv te levice, jer se stvara iluzija da imaš neku infrastrukturu. Jeste. To je ključni moment. Znači, u trenutku kad se taj novac izgubi, to je opium. Dakle, toga više nema. Znači, kako ćeš finansirati se? Ti više si zaboravio metode samofinansiranja. Kako ćeš sakupiti novac za sledeću truru? Nećeš ga, zato što je bilo normalno da na kraju godine, odnosno početku sledeće, dobiješ određeni budžet, taj budžet se deli, uplati i tako dalje, a ja bi takođe dovodio u pitanje, to sad je to razlika verovatno svakako na osnovu naših ideoloških pozicija. Meni je pozicija plaćenog revolucionara, profesionalnog revolucionara ili profesionalnog levičara, po definiciji problematična. Da. Zato što je, jer ja sam materijalista ideološki, mislim da svi levičari treba budu materijalisti, i da mi onda analiziramo šta je materijalni interes nekoga ko je plaćen da izvede revoluciju. Njegov interes nije da izvede revoluciju, jer ti ako izvedeš revoluciju, ti gubiš onda svoj posao. Tvoj posao je da organizuješ revoluciju. Ako si ti plaćen za to, znači, ne govorim sad o svesnom nivou, govorim o tome kako to funkcioniše, kao što govorimo o ljudima koje korumpira nesvesno ovo što si ti pričao. Znači, ako si ti plaćen da izvodiš neku levičarsku aktivnost, ti ako uspeš u toj aktivnosti... Ti si tehnološki višak. Znači, mi moramo da se računamo na to da oslobođenje radničke klase mora bude delo samih radnika, a ne plaćenih radnika koji će to raditi za nas sve ostale. Potpuno si u pravu, i to je isto jedna, još jedna jako loša dimenzija, to
prisustva Roza Luxemburg-Stiftungu u Beogradu sve ove godine. Koliko to godina, čoveče? To 15 godina? Pa ima jedno 15 godina, ima i možda i više. Da, jako, da. To je baš... Je upravo ovo o čemu si govorio. Sama ta ekipa koja je, jeli, poreklom sa studentskih blokada, je li tako? Znači, oni su svi bili omladina socijalnog fronta, koja je bila jedna... nije bio široki, nije bio Narodni front, nego Ujedinjeni front levičarskih organizacija, anarhista, trockista, ovih onih, i onda se pojavila mlađa ekipa koja je želela da se uključuje tako nešto, i to su svi od ono Miloša Bakovića i Jadrića do Vlade Simovića i ne znam ja već sad koga, svi koji postoje na toj... To pričamo o onim blokadama 6. 7. 2006. 7. blokade, tako zapravo najozbiljnije, jest, kad je, koje jest, su negdje bile, koje su inicirale i... celu stvar i tako dalje. Da, da. E, a ono što bi ja primetio kao bitnu istorijsku fakat, oni su svi došli iz omladine GSS. Habitus i njihovo političko formiranje iz buržoaskih partija. I oni nikako nisu mogli možda da... u tim godinama... U tim, ali to je mnogo bitno. Zato što oni to nisu prevazišli do dan danas. I meni je bilo uvek... Eto, ali to je već problem. To je problem, ali nisi... onda je pitanje da, zašto... Znaš, jel meni je uvek bio problem, recimo 2006. ja već imam, 25 godina. Znači, ja sad više nisam kao neki klinac, nego imam 25 godina. I imam sad situaciju da ja i još par ljudi koji imaju 25, 26, 27 godina, koji smo svi neki revolucionari, da li anarhisti, da li trotskisti, da li maoisti i tako dalje, imamo mlađu generaciju koju treba da teramo bude radikalnija. A logika je uvek obrnuta, znači mlađi su ti koji su borbeniji, imaju napaljeniji su da rade stvari, a ti sa nekim iskustvom treba da im kažeš, nemoj da se zalećeš oko ovoga, da ne bi udario glavom, pa evo ja sam imao iskustvo, loše sam prošao i tako dalje. A ovde je bila situacija gde mi treba da huškamo ljude koji su došli, kažem opet iz omladina, GSS-a i tako dalje, kao ljudi, ajmo napravimo blokadu, pa kao nemojte, možda će da nas ubije student koji hoće da položi ispit. Znači, ta vrsta problema je tu postojala, i sad, to što ti kažeš, to ne bi moralo da bude problem da nije prošlo 20 godina i da su oni potpuno otišli u pravcu buržoaske politike. Dakle... Potpuno to. E sad, tu se stvorili, onda je ta ekipa to raširila oko sebe preko to, jel, uključivanje onda mlađih. Preko financija u Roza Luxemburg. Jeste, one, kako zvala, škola socijalizma, tim različitim oblicima. Isto tako, jedno razumevanje koje, mislim da prosto pozicija koju oni šire, a to je kako to vole često da ti kažu ljudi iz tog sveta u razgovorima, ono, raznim kretanjima političkim, je, to je ništa se, nijedna promena neće krenuti iz Srbije i ništa se neće promeniti u Srbiji dok se ne promeni globalno. Znači, nama će oslobođenje od kapitalizma doći sa strane. To je jedno, ono, vrlo duboko uverenje tih ljudi, i mislim da su se tako i našli sa fondacijom. Mislim da je, da su bukvalno prihvaćeni da budu to godinama dotirani i da ono, to postanu karijere, zapravo da su u ekosistemu RLF, zato što su to ljudi takvog uverenja. Da oni treba da sede, ono, pišu neke knjige koje niko ne čita, organizuju neke tribine na koje niko ne dolazi, da razvijaju to i da se treniraju za nekoga ko će uđe u kabinete kad dođu naši. Razumeš? Kad dođu naši u Nemačkoj. Kad dođu naši u Nemačkoj i kad nas revolucija iz Nemačke dođe ovde i oslobodi Srbiju od kapitalizma, Nemačka revolucija, onda će ti njihovi Nemci njih da izaberu, da ih uvedu u kabinete i da kažu ti sad ministar ovoga, ti si ministar ovoga. Tako oni razumeju da će, mislim, kako ću sad, malo banalizujem, ali kad razgovaraš sa njima, to je neka slika koju ti dobijaš kako oni misle da će nešto. Znači, jako, jako pesimistični prema bilo kom pokušaju da se ovde nešto smisleno uradi, osim ako nije nešto što je u sastavu nekakve globalne akcije koja je ovde, koja se ovde radi, u kojoj si ti ovde izvršilac. I to je to. I na taj način opet, si se gledava. I opet ima taj element odozgo, jer imaju problem komunikacije sa narodom. Jer narod nije iz Berlina.
To je stvar. Nije narod iz Berlina, nije narod iz Londona, nego je narod iz Srbije. I onda narod iz Srbije ne razume sve elemente koje razumeju oni koji sede na internetu i gledaju kako je u Berlinu i Londonu. I onda ti kažeš, aha, pa dobro, moramo da se orijentišemo na to da će nam stvari doći od sa strane, ali vidi kakva je ovo stoka. To je taj jedan vrlo antinarodski odnos postoji. I šire se dosta iz tog kruga, čini mi se, po mlađima, makar takve odjeke dobijam. Naravno, tu uvek si u komunikaciji s nekim koji je bio na ono, studijama socijalizma, s nekim koji je ono, učestvovao u tim, nekim njihovim skupovima i sve ostalo. Dobijaš taj jedan način razmišljenja koji, ono, koliko ja pratim, u značajnoj meri dolazi odatle. Da. To je taj, kažemo, ono, potpuna malodušnost prema bilo kakvom organizovanju, nego to. Okupljamo se, sedimo, edukujemo se i čekamo da revolucija dođe sa zapada i proglasi nas za ministre. To je to je kultura, to je način na koji, se to radi. I onda i taj ceo onaj rasizam o kome si sam 100 puta govori, a to je da gledajte Zagreb, pa gledajte Ljubljanu, pa to je linija. Ne, daj Bože, gledaš Skopje. Da. Ma kakvi to? I to je, znaš da postoji inače, oni su, inače, ceo taj svet je jako kritičan prema makedonskoj levici. Da. Ima svašta da im zameri. Između ostalog i zato što je to. Ma ne može, bre, ne može da dođe iz Skopja, ne može da dođe iz Beograda, ne može da dođe iz Prištine. Ma ne može, bre, može samo niz Savu, ne može u Savu i ono, ne znam. Ne, tu postoji, dakle, mislim da se razumijem, imam ja svoj kritika makedonske levice, ali to nema veze sa ovim. Ovo je druga stvar, da. To je potpuno drugi nivo, dakle, tu postoji taj jedan potpuno malograđanski, znači, da se mi razumemo, Beograd je jedna selendra. Ali Beograd je najveća selendra u ovom delu Balkana, u ovom delu Evrope. Znači, Zagreb, Ljubljana, sve su mnogo veće selendre, odnosno mnogo manje selendre. Da. I ideja da se ti sad meriš prema tim gradovima koji nemaju posle petka uveče ništa otvoreno, dakle, i da misliš da je to sad neko merilo kako će to izgledati, da je tamo levica bolja, da je to nešto, da je to model prema kom treba se orijentišaš, a ne da gledaš na Tursku, na Grčku čak u nekim elementima, ili da gledaš mnogo dalje negde na istok, znači pokazuje potpuni ono evro rasizam koji je ono inherentan ovoj ekipi i sa čime treba da se, kako bih rekao, da se razjasni, i to dolazi, kako bih rekao, iz elementa lifestyle-a. Njima je to pitanje lifestyle-a, kako ti izgledaš, koliko si, znaš ono, svi mi idemo na istu vrstu i odatle dolazi i taj antinarodski odnos. Dakle, mi slušamo određenu vrstu muzike, ovi su grozni ovakvi, dakle, mi smo ipak na ono, naši DJ-evi su ekipa sa kojom se mi krećemo i tako dalje, i to onda zaista čoveka dovede u pitanje da kaže, ok, ajmo mi sad da vidimo da li ovi ljudi uopšte imaju potencijal da nešto promene. I ponovo ono što se vraćamo na materijalni nivo, šta njih drži tu? I onda se vratiš na to da njih materijalno drži finansiranje te fondacije, koja kada nestane, treći put da kucam, nadam se vrlo uskoro, će nestati. E sad, ja, pošto i već duže pričamo, ja bi jednu sad malo teore... Idemo ka zaključku ovog današnjeg, ali nastavit ćemo. Pa bi nastavili svakako, možda ne u sledećoj epizodi, ali u nekoj od epizoda svakako nakladno, ali postoji jedan nivo koji mislim da je dodatni element, opet onoga što ponavljam, znači taj njihov nivo antinarodni, proimperialistički element je takođe baziran u njihovoj političkoj nepismenosti. Znači, to nije samo stvar toga što se oni prilagođavaju finansijski i tako dalje, nego to ide jedno s drugim. Oni se prilagođavaju i onda teoretski neće da se razvijaju u pravcu da razumeju neke stvari. Dakle, i onda tu postoji jedan element koji je meni onako zastrašujuće, kako bih rekao, od 19. veka revolucionari, levičari, pa da li su anarhisti, da li su marksisti i tako dalje, znači nastupamo iz tradicije materializma istorijske, dakle, i mi smo kao neki materialisti, uglavnom dijalektički, oni koji imaju mozga orijentisani, ovi drugi su pozitivisti, ali nekako krećemo od nekog materialističkog razumevanja sveta, ne krećemo iz nekih idealističkih perspektiva. Postoji taj jedan element kako se šire naše ideje. I onda iznova i iznova, pogotovo među tom ekipom, tu si pomenuo, štampaju neke knjige koje niko ne čita ili pričaju ljudima nešto, iznova i iznova se nalazi neki predmarksistički, u onom istorijskom smislu, ne sad ideološkom, nego predmarksistički nivo svesti, gde ti ne razumeš Marksovu tezu, koju prihvataju i anarhisti i tako dalje, svako ko je materijalista, da ne određuje svest društveno biće, nego društveno biće određuje neku svest.
I ti onda se suočavaš iznova i iznova sa ljudima koji sebe predstavljaju kao levičare, antikapitaliste i tako dalje, koji su najobičniji popovi, koji se ponašaju kao popovi, gde oni smatraju da će da promene mišljenje ljudi tako što će oni njima nešto da kažu. Yes. I ja ću da dođem i da ti dam najbolji argument, a ovaj, i to se, da se razumijemo, to radi i ova debilna opozicija kad Vučić kaže, evo mi ćemo pokažemo da su ovi korumpirani, ma nemoj. I evo sad, i kako je sad moguće da svi ne glasaju za nas, a mi smo rekli da je ovaj korumpiran, a znači, jer ne svetaju da praksa određena društvena tako ti stvara svest. A ne to što sam ja došao tebi, ja sam izuzetno harizmatičan i lepo govorim i imam jako dobre argumente. I ja sad ako dođem, ti ćeš da promeniš svoje mišljenje jer sam ti ja to rekao. Tako ne razmišljaju ljudi koji su materialisti, nego, govorim u filozofskom smislu, materialisti, idealisti, ne u sad onom kolokvijalnom značenju tih reči, nego ljudi koji su idealisti, koji misle da ideje plutaju negde u svetu i da sad ja tebi mogu prenesem moju ideju i da ti ako sad prihvatiš moju ideju ćeš da imaš neki drugi stav. Ne, ljudi, mi kao levica moramo da stvaramo društvene situacije, prakse, borbe u koje ćemo uspeti najšire krugove ljudi da uključimo. I onda će oni kroz te borbe razviti svest o kojoj mi govorimo. A to da mi sad sedimo njima i utuvljujemo im u glavu da je ovo što mi kažemo tačno, a ovo drugo nije tačno, to su radili popovi. Znači, pop kaže, evo moje, nije tačno da je Perun bog, nije tačno da su ostali bogovi slovenski, nego je samo jedan bog, Isus Hrist, i tako dalje. Ovo je pravi katehizis, a ne ovaj tvoj katehizis, i tako dalje. Ja, i to da, je iznova, iznova se ponavljaju ljudi koji se ponašaju kao popovi, a tvrde da su levičari. Jeste. I ne razumeju da je potrebno stvoriti, znači, neće škola levice stvoriti ovde levičare. Neće gomila knjiga o levici stvoriti ovde leviče. Sve je to potrebno, uopšte ne isključujem potrebu. Treba se čitati, znači, treba čitati, treba se obrazovati, treba diskutovati međusobno. Nego će borbe stvoriti levicu. I znači mi ako ne organizujemo borbe, nećemo nikada stvoriti ovde ozbiljan levičarski pokret. I mislim da je to jako bitan element koji dobrom delu te ekipi izmiče. Jako važno i opet da, kao i ono nešto što si malo pre jako slično rekao, uvek ćeš naći da to što više ljudi to u javnoj komunikaciji, u javnom ono prometu drobe o vrednostima i ne znam čemu, to će više na ovom nekom organizacijnom nivou da budu ja tebi, ti meni, burazarski, ono, kao to bukvalno jednačina. Direktno su povezani, da, kao spojeni sudovi. Znači, neverovatno. Tako da, eto, dobro, kažem, to smo i rekli, ova tema je toliko široka. Negde moramo stati, da. Stati i vraćat ćemo se da ne udavimo sad ljude toliko. Mislim da ima par isto bitnih pitanja, možda eventualno što ja znam, samo da naznačimo. Isto jedno, to, ali sad već ono, što se kaže, malo suvlje organizacijeno pitanje koje mene često brine i kao neke ideološke magle koje postoje oko toga je... da tako kažem, odnos sa podzemljem, odnos sa kriminalom, znači odnos između levice i, ajde da kažemo, generalno sveta sa onu stranu zakona, što je vrlo šaroliko, to znači i ljude koji kradu da bijeli i ljude koji su organizovani kriminalci i povezani sa vlastima, svašta je sa onu stranu zakona, jer zakon je inače isto jedna linija koja... nije baš nacrtana na najboljem mestu. Mislim da tu ima nekih pitanja o kojima ima čisto smisla prosto osvetliti da postoje različitosti. I naravno uvek to pitanje Kine kao prve zemlje svetskog socijalizma. To svakako možemo da ostane za neki sledeći put. Jesi, to su sve teme. Čisto neke teme koje sam ono imao u glavi da bi bilo bitno da ih osvetlim, ali dobro, biće prilike. Dakle, svakako... ja se nadam da ćemo imati još jednu epizodu pre nekog odlaska na odmor. Nadam se. Znači, da ćemo postići, to zavisi od naših kolega iz tima naše emisije i tako dalje, kakve su njihove obaveze i to. Pa da ćemo još jednom imati prilike da se vidimo i ja ću onda još jednom reći ono što su nam, što su me podsjećali prijatelji. Pozivamo sve da na YouTube-u lajkuju našu emisiju, da
iskoristili smo izraz pretplate se, to ne znači da finansijski nešto plate, već da se obavesti ovaj YouTube da žele da budu obavešteni kad izađe nova epizoda i da u tom kontekstu našu emisiju i dele među svojim prijateljima kako bi imali što veći domet. Pa se vidimo sledeći put. Vidimo se. Ćao.